Dobar dan, dragi prijatelji, dobrodošli u novo izdanje podcasta 100 minuta buke. Molba na početku, Patreon i PayPal su način da ovaj podcast ostane nezavisan i da nam pružite podršku. Također, podrška nam znači i ako nas zapratite na YouTube-u i na društvenim mrežama. Danas imamo mladu gošću, najmlađu u istoriji ovog podcasta, koji doduše nije predugačka istorija, ali pravimo je. U pitanju je mlada, jako, jako talentovana autorka Nađa Petrović, čiji roman je nedavno uvršten i u uži izbor za Ninovu nagradu. Vodili smo jedan divan razgovor, Nađa je fenomenalna osoba, jako talentovana, obavezno pogledajte. Zdravo, Nađa. Zdravo. Dobrodošla u naš podcast. Hvala što ste me pozvali. Jao, jesi ti naša najmlađa, jesi. Najmlađa si nam gošća u istoriji, dugoj istoriji ovog podcasta koji traje već 30-ak epizoda. Jesi, jesi. Srušila si rekord Filipa Grujića koji je bio najmlađi, pomeramo granice. To. Jao, drago mi je jako što si ovde, drago mi je što imam povoda da pozovem nekog tako mladog. Jako sam se obradovao kada se pojavila tvoja knjiga i kada je polako krenuo taj ceo hajp oko nje, jer sam konačno osetio potrebu da u ruki uzmem knjigu nekog mladog autora ili autorke iz Srbije, što mi se nažalost nedovoljno često dešava. Ovo sad govorim zaista kao čitalac, ne kao izdavač. Ja kao izdavač primam razne rukopise i svašta nešto čitam i ima tu svega i svačega, ima i dobrih i loših stvari, kao kroz konkurs isto svašta mi stiže u ruke. Međutim, trudim se da ispratim recentnu produkciju i ostalih kolega izdavača u Srbiji i zaista retko mi nešto privuče pažnju. Komentarisali smo baš i rekao sam ti da već dosta godina zapravo imam problem te vrste da kada pratim regionalnu produkciju, nekako mi se čini da mnogo češće do mene stignu zanimljivi autori, autorke iz Hrvatske, iz Bosne, Makedonije, na kraju krajeva, a da ovde postoji neka vrsta već duže vreme vakuma sa jako malo novih književnih glasova koje bi, da možemo da kažemo, da su se nametnuli nekoj široj publici, da nisu ostali u nekom uskom krugu. S jedne strane, tvoja priča je možda malo i neobična, jer ti si zapravo u neku ruku i gošća u književnosti, s obzirom da to nije tvoja osnovna vokacija i nisi se za to ni školovala, nisi se time prevashodno ni bavila, ali opet, s druge strane, tvoj neki poziv jeste usko vezan za pisanje, samo druge vrste, je li tako? Jeste. Ti si zapravo dramaturškinja, tako? Pa da, ja više volim da kažem da sam scenaristkinja, zato što... Ne znam kakva je prava definicija, ti reci. Ne, realno kad me pitaju negde, bilo gde, u nekim ustanovama, koja je vaša vokacija, kažem ja sam dramaturg i onda svima to jasno i okej. Ali u suštini, pošto više sam se nekako orijentisala ka filmu, onda ja govorim da sam scenaristkinja i nisam ni namerno se orijentisala toliko na filmu, nego nekako na studijama se desi taj trenutak da paralelno radiš na pozorištu i na filmu i onda malo se zadesi s kim više klikneš od ljudi. Mislim, na primjer, ja sam krenula da radim sa Nikolom Stojanovićem sa režije i onda se nekako desilo to da ja spontano radim više na filmu i malo da zapostavim dramsko pisanje i onda je na kraju, nakon fakulteta, bio sasvim prirodan put da najviše radim na serijama i filmovima i sa rediteljima nego zapravo drama da pišem. Ali, s druge strane, jeste, ja sam gošća ali, u književnosti, ali moram da kažem da zapravo sam ja dramaturgiju i pisala zbog književnosti, na neki način. Zato što sam ja prvo pisala romane, kratke priče, to je bila moja forma i na tom konkursu sam izdata sam B92, jako mlada, sa 15 godina. Da, to se sjeća, to je baš bilo zanimljivo, koliko si bila mlada za svoj debi. Jeste, i vidi se to u romanu, malo me sad mlam, nemojte da kupite. Dobro, sad to ne može, ni ne može. To je normalna stvar. Dobro, ali ima tu i dobrih stvari u romanu, ne mogu da kažem, samo eto. I onda sam ja u stvari razmišljala se između dramaturgije i književnosti.
raditi. Mm-hmm. Bilo je tu veliko pitanje, zato što ja sam se stvarno bila upoznata sa scenarijima, nisam uopšte znala kako izgledaju scenariji. Kad sam upisala dramaturgiju, nisam imala pojma i nisam sa... Čekaj, kako izgleda taj prijemni dramaturgije? Šta si zapravo trebala njima da doneseš, šta su oni tebe pitali, da. Iz koliko delova se sastoji zapravo prijemni ispit? Pa iz dva veća dela. Evo, možemo i to malo da obradimo, jer kapiram, sigurno, s obzirom da gleda i neko ko će možda i sluša, neko ko možda želi to. Jeste. Ajde, čujete recimo tvoje iskustvo. Ajde, opiši nam. Jeste, i to je nekako malo tabu, jer mislim da je oko FDU-a se pravi ta velika fama kao upisao si FDU. Mistifikacija, jeste. Baš mistifikacija, i mislim da je to pogrešno. Tako je meni bilo u glavi. Moj brat od tetke je bio u vezi sa jednom devojkom koja je upisala dramaturgiju, on je stariji mene 7 godina i ona isto. I to moji roditelji kako su predstavljali, ona je iz prvog upisala dramaturgiju, ona je, i to je meni ostalo onda ta dramaturgija. Pa bilo je da se napiše ili drama ili scenariju, to je ranije, to kad sam ja upisivala, trebalo je scenariju za celovečernji film i drama celovečernja, ali u suštini mislim da je to malo teže napisati scenariju za celovečernji film, mm-hmm. Mislim to je 90 strana, a drama to je 40 i to dijalog, mislim da. Ja sam odabrala pišem dramu, to mi je bilo nekako najlakše i to se preda i onda imaš prvi krug, dolaziš, gledaš u bioskopskoj sali film. Mi smo gledali The Hunt sa Mads Mikkelsenom. Dobro, da, znam, da. I onda smo posle toga pisali na licu mesta sastav, kao, mislim, analizu, nije sastav, analizu, ali u mojoj glavi tada posle srednje škole, to je sastav. Naravno. Da. I onda smo, i sledeći dan dođeš i pišeš vežbu na neku temu, ja se sećam neku temu, ili da bude kao drama ili scenariju, ali kratko, mm-hmm. Kao jedna scena, i nama je bilo, glavni lik je zakasnio. Eto, to je bila tema, zanimljiva. I ništa, i onda na kraju ako prođeš taj krug, to je eliminacioni krug, sve to zajedno, onda ulaziš na taj razgovor koji je najstresnije iskustvo u životu. Stvarno? Pa mislim, ja sam imala tremu, mislila sam da ću da se ispovraćam bukvalno pre... Ko ti je bio u komisiji? Bila je Milena Marković, bio je Srđan Koljević, profesor, Boško Milin je bio, da. Nažal spokojni, da, i Koljević i Milin, da. Da, svi, bukvalno se od kad sam ja završila faks, sve to da, mislim, a meni je jedan od najdražih profesora, baš sam bila vezana. I Đorđe Milosavljević je bio. To su sve vedete domaćeg, ovi scenarističke scene. Da, svi su bili, mada moram da priznam da ja tada kad sam upisivala nisam baš znala ko je ko. Uopšte dobro. Nisam, mislim, mnogo čudno kada ranije je za dramaturgiju, mislim uopšte za FDU, bilo potrebno da ti završiš nešto pre toga. Mm-hmm. I mislim da to ima neke logike, iskreno, pošto ja sam posle srednje škole doživjela šok potpuni. Mislim, jer super su profesori, ali svi su oni umetnici. I svi, niko nije baš onako skroz pedagog. Mm-hmm. I to te nekako baš oblikuje posla. Mislim, ja sam se baš iščeličila, mislim, na fakultetu i doživljavala puno šokova. Dolazila kući, plakala, uplakana. Jako sam imala tu potrebu da se dokažem. I dalje nekako... Jesi imala sumnju u sebi? Kako da nisam? Ne, baš... Šta mi je ovo trebalo? Nije trebalo da upisam? Pa jesam. Što nisam otišla na književnost? Što nisam otišla na književnost? Da ja lepo studiram kao svi drugi. Jeste, pa jeste. Stvarno su specifične studije i mislim posebno, mislim sad svako za svoju katedru ima da kaže, ali mislim da je stvarno ta dramaturgija baš specifična, jer toliko nekako intimno ulaziš u sve, deliš tu intimnost. Mislim da zato nemam problem da se ogulim ni u svom romanu i generalno pisanju, zato što sam ja tamo čitala ono svoje sećanja, svoje, eto, na primjer. I da se izlažeš tuđim sudom. Izlažeš se i onda komentarišu profesori, komentarišu svaki student kaže šta on misli o tome i nisu uvek svi tako blagonakloni, kažu to je kič, kažu to je... Dobro, i tako, tako se raste. I to je tako, da. I mislim, i stvarno, i još mislim da je to super, zato što tu si izložen, svako od nas je potpuno drugačija osoba. Znači, nas je sedmoro na klasi, mm-hmm. I svako piše potpuno nešto drugo i sad ti slušaš, to nije samo učenje na tvom primjeru, nego kao neka grupna terapija, bukvalno. Učiš i na tuđem primjeru. A i upoznaješ te ljude zapravo prilično intimno. Mnogo više nego što bi ovako kroz neko obično druženje, jer vi se tu zapravo ogoljavate. Jest. A kada ste bili ekipa?
Pa mi na klasi, moram da kažem, nismo se baš poklopili. Mislim da to baš mora da... Generacijska stvar, nekad bude, nekad ne bude. Jeste. Mislim, ja imam, družim se sa još tri osobe sa klase. Dobro, ne možeš sa svima kliknuti. Naravno. Ali bilo je tako malo, mislim, malo je problem sa, isto sa tim studijama, jer se gaji, mislim da je to pogrešno. Takmičarski duh. Da, gaji se takmičarski duh, a ima mesta za sve. Stvarno ima mesta i svi smo drugačiji. Tako, mislim, potpuno je... Nikom ti ne uzimaš posao, mislim. Naravno. Sutra, da. Naravno. A komunikacija sa drugim katedrama, sa režijom, sa glumom, kako to izgleda? Koliko ste u kontaktu, koliko sarađujete, kad počinju da vas približavaju i spajaju pa da radite neke stvari zajedno? A to je veliki problem o kom se jako raspreda. Znam da profesori na FDU jako se time bave sada i pokušavaju da poprave to, pošto je to očigledno veliki problem. Ali mi smo dosta odsečeni jedni od drugih. Znači, produkcija i režije moraju da rade zajedno i kamera. Njih ta tri, to su sve to trojstvo, oni, mislim, što bi je sumanuto, jer u stvari scenarista bi morao, tako je, ali mnogi reditelji hoće da pišu svoje ideje i dešava se taj isto disbalans zato što mnogi reditelji, mislim da je teže opisati režiju nego dramaturgiju, više ljudi se prosto prijavi i mnogi od njih iz nekog trećeg puta upišu i oni su već mnogo zreli i oni bolje pišu u prvoj godini nego mi scenaristi. I onda se tu dešava taj disbalans i zato mogu i da razumijem reditelje zašto kao razmišljaju što bi ja sad uzeo nekog ako mogu sam i tako dalje. Ali eto, ja sam imala sreće da sam se bukvalno, mislim, na FDU stvarno funkcioniš u stvari tako što ti klikaš nekim kao osoba. Niko to tako ne predstavlja, ali stvarno je do toga kao da li delite neki svetonazor, vrednosti, senzibilitet. Mm-hmm. Ja sam imala tu sreću da sam upoznala ne samo Nikolu Stojanovića, nego i Mladena Teofilovića s kojim smo, koji je bio snimatelj i jednu producentkinju isto. I tako, znači, napravili smo neku malu core ekipu, da kažem, i onda smo sve filmove radili zajedno i ja sam se stvarno uz to formirala. I ne samo, mislim da je ova knjiga jako formirana iz tog rada, jer tu sam zapravo ja shvatila koje su teme koje mene zanimaju, šta je ono, također i kod Milena, kad sam došla na drugu godinu, Milena Marković. Šta ona predaje? Ona predaje filmski scenarij, ona je glavni predmet. I ona je, da, kod nje sam nekako shvatila, ona je baš insistirala na tom kopanju po sebi. E sad, to nekima nije odgovaralo, a meni je to baš odgovaralo. Ja sam nekako iz toga shvatila da je to moj, da je to zapravo moj senzibilitet i to, eto, i od tada je zapravo se shvatila da treba da imam protagonistkinju glavnu, da treba da pričam o nekim stvarima koje mene zapravo intimno pogađaju. Eto. Pa dobro, to je, mislim, najkvalifikovanija si da pišeš o tome. Pa jeste, ja se malo plašim iskreno, imam taj trenutak da baš ne volim da se pravim pametna i mislim da je sad moje pisanje malo, mislim da u narednom romanu recimo bih volela da poradim na tome da pređem preko tog straha, jer baš imam osjećaj da me to koči u nekim, jer prosto najviše mrzim kad neko, ne u stvari, nego kad bi neko mislio za mene da je nešto kažem i on kaže što se ona pravi pamet, a nema pojma. I to mi je neki, imam taj strah neki da ne pričam o stvarima koje ne znam potpuno, što mislim da je u redu, da bude neka osnova, ali je, mislim, u redu također i da se prelaze te svoje barijere koje praviš i... Pa, znaš kako, po toj logici, znaš, zvala, kao, ne možeš nikada da napišeš muškog lik, mislim, zamisli. Jer eto, nikad nisi bila muškarac ili ne možeš drugu rasu ili drugu veru ili nešto, onda književnost ne bi postojala. Naravno. Tako da, mislim da je poenta da ono, delimično učimo, a delimično verovatno i naša mašta nadoknađuje dobar deo toga. Ti si već tokom studiranja ste radili neke stvari, pretpostavljam, počeli neka snimanja i to, i ti se već tada okrenula više filmu. Tako. Iako pretpostavljam da pozorište stoji negde. Stoji, da, pa ne, ja sam... Jel te čačka? Pa čačka bih, iskreno, da te postave, a? Volela bih, iskreno, pa mislim, iskreno postoji taj trenutak u svetu filma što scenarista je baš onako u senci reditelja, mislim, baš onako niko ne zna ko je scenarista i ljudi masovno misle da scenarista piše samo replike, da on napiše to što ljudi govore,
to, ne, to nije istina. I onda ja kad objasnim ljudima, ne, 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 mi pišemo sve što se dešava, svaki mali pokret, ja pomerim čaj, ja sam to napisala. Da. I kažu, pa šta onda reditelj radi? I ja kao, e pa čekajte sad, onda sad objašnjam vam to. Mislim, ne znaju ljudi, što je okej, nisam ni ja znala, ni meni film, to nije. Filmu mi je nekako naš režiser stvarno bog, kad gledaš sa strane. Jest. I režiseri jesu zvezde. Jeste, jako malo jeste. Imaš scenarističkih, mislim, zvezda, eto, znamo za nekoliko scenarista kod nas, ali mislim da smo čak i saznali za njih tek kad su sami režirali, tipa Đorđe Milosavljević. Tako. Dakle, tek tad su isplivali u prvi plan, a u inostranstvu, ok, malo je to jače, ali opet su, opet, znaš, kao sad, kao Tarantino je zvezda, piše scenariju i režira u isto vreme. Znaš, je, manje znaš da oni filmu je bilo samo pisao scenariju, opet nekako to ostane u senci. Tako da, mislim da je to nepravedno. Ali jel si imala neku ideju, si pisala nešto što bi moglo eventualno da bude za pozorište? Pa zapravo, ta moja diplomska drama, ja sam pisala paralelo sa knjigom i ima dosta veze sa knjigom zapravo. Mislim, nekako ovom knjigom, da. Meduza žvezao, dok ih ne uhvate. Baš sam onako... zapravo sam dosta, ima čak jedan monolog na kraju koji sam ja uzela direktno iz te drame. Preplitalo mi se i mislim da sam možda u toj drami neke stvari, mislim, potpuno su drugačije, ali sam ih istražila dodatno za knjigu kroz tu dramu. I mislim da to najuspeliji moj dramski tekst, iskreno, i to se čitalo u Parobrodu, bilo javno čitanje, ali nije se na kraju, mislim, prosto nisam u tom krugu ljudi. Bukvalno se radi o tome. Da, nekako, i isto me ljudi iz tog kruga i gledaju kao scenarist. Aha, dobro, ono je scenaristki, nema taj... To je baš interesantno kako se ti svetovi podele, kako bi čovjek rekao da je to zapravo jedno, jer kao glumci iz pozorišta glume i na film, jako malo sa tim glumaca koji su striktno pozorišni glumci ili filmski. Možda ove najveće zvezde koje jednostavno ne stižu da igraju u pozorištu, tipa Dragan Bilogrlić ili slično, ali ovi ostali nađu vreme, mislim, prosto samo je ovde nekako to baš striktno podeljeno. Filmski režiser, pozorišni režiser, nema tu... Mislim, nekada ovi filmski režiraju nešto, pozdrav, redko, desi tipa se, Gorčin je recimo jedno retki koji... I onog je Novković nešto režirao, da. Jest. Ali mislim da, mislim, ne znam, ja znam da mnogi filmski reditelji ni ne vole pozorište, da oni su u fazonu, to nije realno, kao ne, ni, mnogo im je... To je veliki, velika, stari, ja kad sam bio mlađi, ja sam isto imao malo otpor prema pozorištu, jer sam od uvek bio filmofil. I kada si filmofil, a posebno kada si još i kao klinac odgledao sve one Povratke u budućnost, Ratove zvezde i slično, tebi susret s pozorištem je problematičan. Bizaran. Pa, kako bi rekao, to je, suočiš se sa jako velikim odsustvom iluzije. Yes. Jednostavno ti sad sve tu vidiš, ti vidiš da je sve fake, znaš. Tako je. I trebalo mi je malo vremena, odnosno malo više pozorišnih predstava da odgledam, da bih zapravo shvatio pozorište i da bi mi to profunkcionisalo. E, onda shvatiš da kad je pozorište dobro, da je to najsavršenija iluzija koja postoji, jer dobrim delom je ti proizvodiš. Retko kad sam u filmu uživao kao u nekim savršenim predstavama, ali takođe moram da kažem da kada je pozorište loše, mnogo je loše. Jer imam taj transfer neprijatnosti zbog živih ljudi ispred sebe. I nekoliko puta mi se to desilo da me je bilo bukvalno sramota i onaj mlaki aplauz i svi jedva čekamo da izađemo napolje. Jeste. I mislim da, nažalost, kod nas i nema toliko dobrih, baš ovako baš dobrih predstava. Mislim... A mi nemamo za početak dovoljno pozorišta, da bi bilo dovoljno predstava. Tipo, u Beorodu imaš koliko 5-6 aktivnih pozorišta sa sve ono mjuziklima. Da. I stalno poredim to da imamo 10 puta manje pozorišta aktivnih nego neka Budimpešta. Da. Ne pričamo o većim gradovima. To je veliki manjak, a sad se je već iškolovalo generacije i glumaca i drugih filmskih radnika koji, odnosno, hoću da kažem, pozorišnih radnika koji zapravo teško im je da nađu mesto u repertoaru i zapravo dosta njih sad ide posljednjemu serije i filmove, jer je sad hiperprodukcija u toku. Kako ne, da. Kako ti je tu iskustvo? Pa, ja sam imala baš sreće da sam odmah posle studija krenula da radim. Šta si radila? Radila sam, neke stvari ne smiješ da kažem, pošto nisu izašle, ali radila sam Apsolutnih 100, koje je sa Crnom Golubovićem i Ivanom Kneževićem. Oni su kao kreatori. To mi je bilo iskreno baš onako jedno, osetila sam da je to sad ili nikad iskustvo, zato što sam došla tamo isto bila najmlađa i odmah posle studija i sad tu su neki ljudi koji su mi stvarno
stvarno su mi nekako idoli, da kažem čak. Mislim, baš onako razmišljam, ne postoji osoba s kojom mi radije da radim, nego na primjer sa Srdanom od da, reditelja. Da, i onda da. Ja sad imam priliku tu, mislim zapravo sam ja tu došla kao, bila je moja namjena da ja zapisujem taj, pošto je to writer's room bio, znači soba puna pisaca, tako da kažem, i onda se tu brainstormuje, smišljaju se ideje, pravi se struktura i onda se poslije podele epizode, ko će što napiše. To je zapravo pričamo o seriji koja nastaje na osnovi filma, da se ljudi ne zbune, pošto je film već ima. Okej, okay, da, nisam to naglasila. Ne, nema veze što je poznat film, pa samo da se ljudi ne zbune, kaže video nađu radila sa 12 godina. Ne, nisam. Znam za to i znam za tu priču da se to radi, ne znam kad se planira da krene. Pa trebalo je nešto, ali sad to A, pa gde će ići, pa ovo, pa ono. Da, to je sad. Ali trebalo mi uskoro. Koliko epizoda će biti? 6 epizode. Ko glumi? Glumi Anita Ognjanović, onda Isaković, glumi ovaj Dragičević, i ne znam, eto, to su nekako glavni, njih troje su glavni, oni su kao porodice. Znači zapravo je scenariju filma ozbiljno proširen. On dosta je proširen i promenjeno je, glavna junakinja Anita Ognjanović, nije Vuk Kostić. To je zanimljivo, to je jako velika promjena perspektive zapravo. Kako ne, mislim da su me zato i zvali jer sam ja kao mlada devojka, ona je mlada devojka, mislim... Pa to sam trebao da kažem, napravo trebala da je daš dubinu, da je daš realnost, ali tako da karakter i to sve, potpuno drugačije zapravo sad to izgleda. Pa jeste, to je baš onako jedan turning point. Stvarno onako osjećam da je to... To je kao da uzmeš u onom filmu Leon, profesionalac, pa zamjeniš da ubica bude žensko, a dete muško, recimo. To bi bilo zanimljivo. Moraš baš da profilišaš tu osobu da ne bi bila ona sociopata i tako dalje. Mora baš nekako da se naprave neki slojevi ličnosti da bi ti nju razumeo, i mislim da je čak teže nekako ljudima da ispercipiraju, eto to mlada devojčica, lakše im je Vuk Kostić, nekako potpuno drugi žanr onda, nekako ovo psihološki je, ono je akcije nekako. Ovdje treba opravdati mnogo više. Mnogo više treba opravdati. Koliko je trajalo snimanje? Oni su snimali to... Jesi ti prisustvovala snimanju? Na snimanju nisam bila. Ti si bila deo writer's rooma. Da, bila sam deo i pisala epizode. Kada je jako zanimljivo, to sam pričao i kad je bio Goran Bogdan ovde i Srđan Dragojević. Da je zapravo veliki problem domaće kinematografije upravo to odsustvo tih writer's roomova. Da se i scenarija, posebno za ove serije koje se saštancuju, zapravo donose dan uoči snimanja, da glumci nemaju vremena da ih ljudski prouče i sažive se sa njima, već ih onako izgovaraju, što se kaže, u kameru i idu dalje. Pa kaže Goran Bogdan, pa te to posle proganja kao glumca, kad znaš da nisi imao vremena da nešto uradiš i spremiš kako treba. I da je writer's room u stvari nešto što se, recimo, u zapadnoj kinematografiji jako dugo već praktikuje, i da odatle se crpi veliki kvalitet. Pre svega kvalitet samog scenarija koji mnogo pomaže filmu, i drugo, mnogo toga se uradi brže, kvalitetnije i efikasnije kada je dobro izgrađen scenarijo, kad nema lutanja, kad nema dopisivanja, kad nema dosnimavanja i ostalih stvari. Si bar prisustvovala nekad snimanje? Si otišla na neke dan? Ne, ja sam za ove filmove što smo radili na faksu, ove kratke filmove, bila sam na svakom snimanju i to nije obično uobičajeno da se scenarista ide. Tako, to je drugačije nekako kod vas. Vi ste napravili se neka simbioza. Jeste, i nekako Nikola i ja smo zajedno i radili castinge za glumce i bila sam na svim glumačkim probama. Znači timski rad. Pa da, bilo je baš timski. Jel utičeš na režiju? Pa, ja nisam ovako zamislila. Jel ima toga? Sa Nikolom sam mogla to tako. Pa to, na njega i mislim, da. Ali ovako, misli sad, ne znam. Dobro, Srdanu nećeš da se mešaš. A jesi išla kod njega na snimanje? Nisam bila. Nijednom? Nisam bila. A nije te kopkala da odeš? A tu seriju nije sam Srdan režirao, između ostalog, i mladi su režirali, to je bio... Što je on radio, pilot ili kako? Prvu epizodu? On je radio... 3 epizode i mladi autori poveš jednu. Baš super. To je dobar poligon za njih da se kale. Jeste. To je lepo njega. I zanima me, hoću, sad pišemo film, pišem sa Srdanom njegov novi film, pa ću valjda tu da dođem na... Pa ti si baš ušla u ekipu tu, a? Ušla sam, da. Nikad pozorište videti nećeš. Bukvalno,
bukvalno moram sad nekako da balansiram između scenarija i proze, pa usput. Ali to mi baš Nikola Stojanović rekao, pošto sam sad tako ja na studijama, to sve bilo je super što smo uspešni s tim, idemo po festivalima, nagrada, ono. Ali onda me to me kokalo, kao kad ću ja u pozorištu, da moje ime bude na posteru, jeste. I onda on rekao, slušaj ti budi poznata u ovome i onda će te oni zvati, sigurno. Ima i toga, kad dobiješ prvog Oscara za scenariju, lako ćeš ući u atelje. Bukvalno. E, sad si dovoljno dobro za nas. Da. A reci mi ovi kratki filmovi, to mi je isto zanimljivo, to ste dosta radili. Jest. Ja sam se uvek pitao, gde se zapravo sve na tim festivalima ti kratki filmovi gledaju. E, pa i dobro. To mi strašno fali i nekako mi se čini da bi nekakav, recimo, treći program RTS-a trebao da bude mesto gde se to vrti, ne znam gde drugde, znaš, mi nemamo kanale tipa one Arte ili tako nešto, treći program RTS-a je divna stvar koja ima sjajan program i ja bih strašno volao da tu ili da, ne znam sad, ima li ih na YouTube-u, da li ih tamo stavljate, kako to funkcioniše, jer zapravo pričali smo, šta god da stvaraš, ideja je da to dopre do publike. Kako? I do što šire publike, ako je moguće. Dakle, onaj lažni elitizam treba da ostavimo po strani i da kažemo, želim da moj uradak vidi milion ljudi. Naravno, što više ljudi, to bolje. A sad s postojanjem platformi, baš poput YouTube-a, nekako mi je žao kada poželim, jer recimo, gledao sam sada, postoje one liste, znaš, nominovanih za Oscara, pa ima recimo za ove kratke filme, za kratke animirane filmove. I tu ima fantastičnih animiranih filmova, genijalnih. Sve to može se vidjeti recimo na YouTube. A to se sve postavi tamo. I onda je to divno, jer ti onda pogledaš sve pa kažeš, jao, meni ovaj najbolji. A ne sad kao ti čuješ da neko tamo dobio nešto. Sad bi trebalo da imamo neku vrstu mnogo veće dostupnosti nego nekada, ali zapravo nema. Pa jeste, mislim... Gde mogu tvoji kratki filmi da se vidi? E, pa evo, to je sad bukvalno tema, baš smo Nikola i ja pričali, hoćemo da sledećeg meseca, mislim sad već kad ovo izađe, ne znam da će već biti, ali mi smo odlučili da otvorimo te filmove. Mislim, fora je sa tim kratkim filmovima što oni ne smiju da se objave dok im traje festivalski život. Dobro. To je, da. Ali sad, eto, sad su se oni nakupili, sad dosta njih više ne ide po festivalima, prestari su za to, i hoćemo da ih stavimo na Vimeo i... Eto, da otključamo, da svako ko ima link uđe da može da odgleda. Pa mislim, nikakvu štetu mu nećeš napraviti, samo korist. Jeste, ali je mnogo zanimljivo što, na primjer, na Pirate Bay-u ima da se skine. Da, neko je stavio. Da, ali najbolja borba protiv piraterije je dostupnost. Jes. Mislim, daj ljudima da gledaju normalno i neće piratisati. Meni je bila super odluka, recimo, Stevana Filipovića, koji je ove svoje stare filmove dao besplatno na YouTube. Jer oni su završili svoju eksploataciju. Jeste, i sad ti možeš da vidiš tamo i Šajtanovog ratnika i Šišanje. Mislim, sve to može da se vidi. I treba da se vidi. Treba, naravno. I potpuno mi je nekako neshvatljivo da toga nema. I daš, postoje sad i ove restaurirane verzije domaćih klasika. Ja bih to isto postavio na YouTube, jer to je, mislim, neki novac se tu isto se pravi. Isto se pravi neki novac i tu nek pogleda milion ljudi, autori će dobiti neki novac sutra, nije bitno. Jer film je od pre 20-30 godina, pa nećeš da raditi, ne znam šta na njemu. Ako ga prikaže RTS, platit će vam nešto, valjda. Mislim da navike su ostale iz nekog prošlog vremena i nisu ispratile nove tehnologije koje su stigle. Jeste. Treba da, mislim, to je isto neko umetničko delo koje treba da živi, pošto, mislim, posle ne bude kao pozorište, video si jednom i ne može, mislim... Ali i te pozorišne predstave, ja bih svaku snimao sa 10 kamera. Pa jeste, i to treba. I onog momenta kad se ona skine sa repertoara, ja bih je postavio na Vimeo, na YouTube, šta god, i da može se gleda. Mislim, koja je poenta na kraju kraju? Ma da osjećam nekako u pozorište, stvarno... Teže je dočarati, ne možeš nikad da osjetiš baš... Ne kažem ja da ćeš ti dobiti pozorište, ali imat ćeš zapis, na kraju krajeva vidi, svima nama je Zoran Radmilović između ostalog legenda zbog Gibija i Radovana Treća. Da ne postoje ta dva video zapisa. Pitanje je koliko bi ljudi zaista znali kako je veliki Zoran Radmilović bio. Ja sam pogledala to i shvatila sam otprilike o čemu ljudi, ne mogu da osjetim tu energiju. Ali to je kao snima koncerta. Znaš, ja sad mogu da gledam koncert Dorsa i da kažem kakav je Jim Morrison bio faca. I naravno da ja neću osetiti ono što su ostali gledalci, ali ću imati informaciju i moći ću otprilike da
zamisli, yes, na dočaram sebi, kako je to bilo dograde na neki način, znaš. Tako da upravo ja baš poredim te snimke predstava kao sa snimcima koncerata. Ako je dobar zvuk i dobra slika, pa dobit ćeš delimič. Ovo je baš prijatelj koji je bio ovde gost, ovaj Nebojša Krivokuća, on je baš pričao kako je imao divno iskustvo kada su ovaj koncert koji su pre, ne znam već koliko godina, 10-15 godina, ponovo okupljeni Cepelini, održali, da li u Madison Square Garden ili već, i to je sad bilo zaista snimano sa 1000 kamera i savršen zvuk, i onda je to pušteno u bioskopima. I on je išao, to je bilo kod nas recimo u Cineplexu, pušteno na onom jakom ozvučenju, na onim 4K, 8K, HD i Ultra HD, kaže, oni su bukvalno 300 ljudi u sali, je sve vreme stajalo i džuskalo. Stvarno. Znaš, kad krene Hall of the Love i ostalo, i svi stoje, i bukvalno su svi kao, i kaže, izašli smo, bilo znači čovječe, gledali smo sebe, ali tako da je to super. Tako da, ono, poruka pozorištima, snimajte, to je sve i za arhivu i za buduće generacije. Dolaze novi klinci, znaš, jedan Ljuba Tadić, jedan Zoran Milić ne postoje više, a treba da znamo koliko su veliki bili, koliko je bio veliki jedan Stevo Žigon, koliko su bili veliki reditelji, koliko je Jagoš Marković bio veliki reditelj. Može da se vidi kroz između ostalih snimke. Snimite ovaj Torbicine predstave dok se još vrte. Kako recimo, pa recimo imali smo genija koji je tu živeo među nama i ostavio neke stvari. Dakle, mogu bi to da bude neki ozbiljan kanal, YouTube kanal, tako i je, tako bi moglo i da se zapravo dobije neke pare. Sutra se generacije mladih, ovaj, recimo reditelja, dramaturga i ostalo školovati između ostalog i gledajući to. Pa mi smo baš kod Ivana Medenice gledali razne snimljene predstave i radili analize toga. Mislim, i stvarno, okej. Okay. Mislim, dobiješ neku priliku da vidiš neko inostrano pozorište koje ne možeš da odeš da vidiš. Mislim, i vidiš gde su otišli i vidiš gde su oni. Da, vidiš koji su to dometi i šta sve može da se uredi. Mislim, i ta scenografija. I sad ne mislim kao koliko je to sad bogata, ne mislim to. Idejno. Idejno. To je nešto, drugi svet, bukvalno. I ti sad to vidiš i tebi to odjednom koji na studijama dramaturgije ideš po pozorištima i tako dalje. I ono, relativno je sve slično, nema nešto sa neki iskok. Ovde vidiš nešto stvarno i kažeš, Bože, šta sve može? Ali to ti otvori, to te proširi. S kog si ti kraj? Ja sam blizu Slavije živim. Gde? I od uvek. Pa ispod Starog Difa. Ispod Starog Difa, taj gore. Da, ja sam u Savskom vencu. To se vodi kao Savski venac. To se vodi, pa neka... Iza Mekana Slavije. Da, iza Mekana, da. Ali tu uvek kad sam vodila moje drugare iz srednje škole, kod mene, pošto nekako moja ulica je zabačena i onda nije okolo, mislim, kao blizu je svega, može sve peške, ali u stvari prevoz mi nije, ništa mi nije toliko blizu. I onda sad, ja kažem, ja živim blizu Slavije, i mi sad dođemo i mi hodamo i hodamo i kao, pa rekla si da smo blizu. Što lažeš, kao živiš u Železniku, kao ložiš vas. Da. Mislim, bukla, a dosta ljudi iz moje srednje išlo, je sa Novog Beograda, i oni su zapravo mnogo brže stignu do Pete Beogradske gimnazije, samo bukvalno uđu u autobus, izađu tamo, a ja nekako dođem kasnije i ako sam realno mnogo bliže, tako da, eto, to je. Koja je to osnovna škola? Ja sam išla u Rimnikar, tako da. U Rimnikar, da. Imam preko puta zgrade Njegoša, ali mama je tela francuski da učim i ona je išla u Rimnikar i kao, eto da. Porodična tradicija, da. Da, porodična tradicija. Ali nekako ja nemam taj osjećaj zapravo za moj kraj. To je baš, baš jedna stvar koja mi je mnogo žao i falila mi je mnogo u životu. Pa možda zato što nisam išla u tu školu. A sva deca su išla? Pa da, iz komšiluka, i nisam imala taj odnos, to kao sad živim s nekom decom u zgradi, pa se mi družimo, pa smo mi društvo. I onda sam zapravo iz toga se desilo da u osnovnoj školi sam upoznala to neko društvo koje živi u Panjskoj Skeli i krenula sam jako da se družim s njima. I onda sam... Te si ih nožla? Jedan od njih išao u Skadarliju i onda sam ja znala neki ljudi iz Skadara, mislim... Da, kombinacije. Tako, da, i onda sam ja, ono, sedmi, pa to je možda još u šestom razredu, šesti, sedmi i osmi razred provela bukvalno u Panjskoj Skeli. Meni je to bilo, ja sam ubeđivala moje roditelje da mi treba tamo se preselimo, bila sam ozbiljna. A oni su kolutali očima i bili u fazonu. Oni su bili u fazonu, da, ti si malo otkačena, ali u stvari, mislim, meni je to stvarno bilo neko prelepo iskustvo, jer osjećala sam tamo
kao da oni imaju neku slobodu, tu slobodu druženja, svi žive u istoj zgradi, odem kod jednog i onda on kaže ajde da idemo zablejemo s ostalima i onda mi pređemo u drugu zgradu, tu još dve osobe i mi sad pravimo tu. To što ti je falilo kod tebe u kraju. To mi je falilo, da, i baš mi je bilo, to mi je baš neko iskustvo bilo lepo i zapravo iz toga nastao taj film Mi smo vidjeli leto, koji je bio prvi film koji smo mi radili na, mislim, u stvari druga godina i to je prvi film koji je dobio nagradu na Martovskom i odatle je zapravo krenulo sve to sa kratkim filmovima. I stvarno smo na pravim lokacijama snimali kod tih silosa, na terasi mog bivšeg dečka, isto tako, bilo je zanimljivo snimanje. A onda upisuješ petu. A da, upisujem petu. Što petu? A što ne recimo treću koja je kod Ribnikara? E, da, pa da bi pobegla od Ribnikara. Da, pa nekako nisam se ja baš družila mnogo sa ljudima. Imala sam tu drugaricu najbolju iz osnovne škole s kojom sam, mi smo kao slušali drugačiju muziku. I bile smo alternativke. Da, tako, bile smo kao pankeke i to, da. I onda nisu nas baš gotivili, tako smo se mi međusobno sa celom školom nismo se baš voljeli, bilo malo maltretiranje i to, tako da treća za mene nije bila opcija, pošto su skoro svi iz Ribnikara prelazili u treću, to je bilo, pošto i u trećoj postoji bilingvalno odeljenje i onda, eto, to je sve bilo logično. Ja sam u petoj znala, kao, znala sam neke starije, kao društvo neko koje je kao to, punk, rock, i ja sam mislila da u petoj to situacija u mojoj glavi je to bio School of Rock u petoj i očekivala sam kad sam, da, i onda sam, sećam se taj prvi dan škole, mnogo bilo smešno, pošto sam se obukla neku UK Subs majicu, iscepanu, sve nešto kao mnogo... Statement. Da, statement, i kao odmah da me svi gotive, jel? I ja dolazim, ono, vidim svoje odeljenje, kao piše na vratima, ne znam ko je bilo, ja sam zaboravila, nebitno, i sad ulazim u i vidim ono, niko nije u tom fazonu, svi me gledaju, ja sam fazonu Američka škola i dolazi jedna padavičarka. Da, bukvalno, ono kao neko high school drama, bukvalno. Ja izlazim, opet izađem na hodnik, ne mrzi me, pogledam da li sam pogrešila, ne, to je moje odeljenje, i ja ulazim i kao je, nije ovo baš kao što sam ja zamišljala u svoj glavi, ali bilo je zapravo super meni u petu. I peto mi je bilo, posle osnovne škole, baš onako... Normalnija ekipa bila. Da, bila je normalnija ekipa i raznoliki ljudi. Stvarno nije bilo toliko tog sad nekog... Snobizma i kao što recimo ipak se tamo osjeća. Ali se osjećao snobizam tamo, jesu? Pa elitizam neki. Ima toga, pa da. I nekako pomešano je tu neka deca Skorojevića i sa nekom decom iz nekih finih porodica. Stvarno, mislim, kao baš je nekako taj miks, a uvijek su glasni i oni... Naravno, da. I onda je to... Znači, peta je bila lepo iskustvo, izbila društveni smer. Bila sam društveni smer, da, prirodni je bio baš težak. Ja sam se s tom matematikom učila, jedno sam dvojku imala. To mi je poznat. Da, uvek, da. Tako da onda sam čak, jednom sećam se na kontrolnom, ili pismeni je bio pismeni, i ja kao pravim se pametno mnogo i da, ništa nisam. Taj strah. Da, bukvalno. I uopšte nisam uradila zadatke, nego sam kao napravila... kao zbirku, ne zbirku, nije bez zbirka, ali kao priče. Za svaki zadatak po jedna priča i to sam predala i ona mi je nešto, mislim, bila je baš gotivna ta moja profesorka, ona je bila znači, lepo pišeš, ali i dalje si dobila keca, kao, ali lepo što si se potrudila, kao nisi predala prazan papir, eto, klasično. Dobro, onda dolazi ta dramaturgija, nju završavaš, kreću ti svi radovi. I korona dolazi. I korona dolazi. Šta se dešava u koroni? U koroni ja odlazim na Divčibare. Tamo imaš neku kuću? Tamo, da, moja baba tetka ima kuću i celo detinjstvo sam tamo isto provela. Mislim, tamo je divno. Ne, celo, je divno. Leto. Da, jeste, sad je malo urbanizam. Je krenula zlatiborizacija? Jesi, baš tako, zlatiborizacija je baš krenula, pogotovo tu oko moje kuće i otvoren je ovaj hotel Crni vrh, da, mislim što nije baš toliko loše za neke stvari, jer kao osjećaš se da tu ima nekih ljudi ako se nešto slučajno desi, to nije bilo loše u to... Nije više kao ono američki horror film, što je bilo kao... E pa to, ali opet, mislim, izgubilo je to. Osjećaš tu gulu, da. Znači, otišla sam tamo i tamo sam provela, pa jedno...
u cugu 5 mjeseci, pa da, da, da. Jeste čula da je korona međunarodno prošla? Niko te nije obavestio, nego si ti ostala tamo. Da, ali ja sam iz nekih specifičnih razloga morala da budem izolovana, da pazim dosta da se ne zarazim, jer sam pila neke lekove. Aha, i onda, aha, da, da. Da, i baš je bilo... Ja ozbiljna izolacija. Da, ozbiljna izolacija, i to je trajalo ono... Čekaj, jesi sama bila tamo? Da, sa bivšim dečkom. Dobro. Tadašnji dečko. Da. Sa nekom bivšim dečkom, ne znam da bi 5 mjeseci izdržala ovo. Da, sa tadašnjim dečkom, da. Pa dobro, to je okej, nisi bila sama, ali si dobila zapravo jako puno slobodnog vremena. I tada sam odlučila da pišem roman. Mislim, nekako sam tu krenula zapravo ta priča, zato što prvo sam mnogo imala vremena da čitam, jako sam se čitala Knausgora, tu sam otkrila Knausgora, da. I onda sam nekako razmišljala sve to što se dešava emotivno u mojoj glavi, kako to sad ja da pretočim najbolje, i odlučila sam da je to najbolje da bude... da probam da se vratim prozi, zapravo, koja je bila mi je zapostavljena, jer ja sam originalno upisala dramaturgiju zbog te proze, ali mislim, na dramaturgiji sam pisala svaki dan, ali nisam imala apsolutno vremena da ja sad nešto napišem to. Jednu priču sam napisala, bila i poslala konkurs i bilo je nešto i tako dalje, ali eto, imala sam vremena za jednu priču, nisam imala, da. I taj trenutak kad sam se kao krenula da pišem, tako sam to roman, osjetila sam se kao da sam prodisala odjednom, kao da nemam, kao joj, ja mogu da napišem šta god hoću, ne moram da pazim. Šta je spalo zapravo? Pa ti okovi forme koje postoje u drami i u scenariju, nekako... Postoje pravila koje moraš da se držiš. Postoje pravila i mislim, nema tu sad neke, pogotovo u scenariju, ne postoji neka poetičnost, ti možda, nekako treba da pišeš samo ono što vidiš, i dobar scenarij je vrlo straight, onako, što jednostavnije rečenice, samo da bude razumljivo, nema sad tu nešto ti filozofiraš i tako dalje, i samo eto kroz dijalog možeš, ali realno kako ja pišem filmove, ja baš izbegavam dijalog, nekako više volim kroz postupke sve da se pokaže, jer nekako mislim da je film ipak vizualna forma i želim da onda se to, da. I onda to kad sam krenula, ali to, mislim, toliko sam osjetila da je to zakržljalo kod mene, zato što sam sad ja, mislim, ta sloboda mi je odmah donala neko filozofiranje. Ja sam započela taj roman tako bombastično, nešto ono... To je zamka koju upadnu s noći. Da, nešto kao neka filozofija života odmah na početku. I sad ja sam se tu zavozila i kao wow, vidiš šta sam sad ja sve, i onda sam se na kraju sve to obrisala. Naravno. I da, i bilo poznamo, okej, ne. Većina ne obriše, nego pošli na konkurs buke, samo ti kažem. Da, eto, da, zanimljivo, pa da, verujem, ne, to stvarno znam, ali mislim da to je sad neko iskustvo da ti osjetiš da to ljudima možda nije. Mislim da to nije ono što hukuje stvar. I onda sam samo ostavila, bukvalo to... Devojka sedi ispred farbara i puši cigaretu, i bila sam znao, koliko je ovo bolji početak, ali eto, mislim... Tako, odmah ulaziš u radnju, odmah nam stavljaš nju u situaciju i kao sad, šta ta devojka tu, zašto je tu, mislim, ajmo. Jeste, i onda sam krenula... Ali mora bude stoji catch, kao i u filmu, kao i u predstavljaju, ti moraš da me uvučeš odmah. Naravno. Isto stalno govorim, znaš, i vrlo često mi se dešava, čak i ovi romani koji smo objavili, zapravo najviše rada bilo na početku. Pokušam da objasnim ljudima da je, nažalost, tako, i smo živimo u takvim vremenima, pažnja nam je skraćena i ja gledam i po sebi, znaš, ako prvih 15 strana me nešto ne uhvati, ja odustajem vrlo često, zato što me čeka toliko toga, ima izobilje sadržaja kvalitetnih, i ja kad pustim film, ako ne valja prvih 15 minuta, teško da će bude dobar, ali isto važi i za knjigu, prvih 15 strana ako me nije uhvatilo, nije me uhvatilo, tvoja knjiga uvlači odmah. Ali reci mi Knausgor konkretno, šta je tebi Knausgor dao? Da li on tebi dao slobodu da se otvoriš, da pišeš neke stvari realno? Tvoja odluka na kraju je bila sprovedena da ovo nije klasična autofikcija. Nije. Ovo je prosto, uzeti su elementi neki svog života i nadgrađeni kroz maštu, vratno pozemljeni od raznih strana, ali... sve ima svoje neko drugo ime, ljudi se zove drugačije, sve se drugačije, pretpostavljam da tvoji roditelji nisu baš ovakvi i sve ostalo. Definitivno. Da, pa nekako verujem. Iako njihovi prijatelji. Mislim, niti ta Sara, nisi ti Sara, mislim, prosto, ali uzela si nešto, naravno, se pozajmila i nadgradila. Ali gde on tebe okinuo, gde on tebe, šta je on tebi to tvorio?
Pa ja sam stvarno ušla u taj njegov svet. Mislim da meni je bilo mnogo zanimljivo kako je on iskren, koliko on ide duboko u sebe, koliko ta iskrenost me to jako... To što si kopanje po sebi, što si spomenula. To kopanje po sebi, on baš kopa, on baš analizira. I jako on stvarno, mislim, pogotovo iz ženske jedne perspektive, on stvarno nije baš nice guy. Mislim, nekako kako idu knjige... Ali on je real guy. I on je real guy, da, jeste. I to mi je baš bilo, bila sam poznala kako je hrabar, kako se on ogolio, kako on... Onda sam imala sam, stvarno sam se pitala nekim trenucima, kao je li vredno to, kao da se toliko ogoliš za... Njemu se isplatilo. Njemu se isplatilo, ali kako se znamo, njegova žena ga je ostavila. Pa jeste, ali mislim da ga nije ostavila. Nije, mislim, nije da, mislim da bi se oni različi svakako. Da, kad čitaš tu, kad te knjige, shvatiš, naravno. Jeste. Da, ali da, u svakom slučaju, ali mislim da ono, mene malo to mi je mnogo pomoglo u pisanju, ali me isto malo i malo me zbunilo, jer sam ja krenula sa to da ne bude autofikcija, a onda me to uvuklo u autofikciju i onda sam krenula da zapravo pišem kao da je to, kao da sam to ja, i to, prvo sam imala svoje roditelje kao likove, i sad neke situacije koje stvarno ne pripadaju, stvarno pripadaju nekom domenu privatnog, a ne nekako mislim da treba sve bude lično, a ne privatno. Tako je. I onda sam posle kroz iščitavanja, što treba nekako, treba ti vremena da se to slegne, da bi ti to mogao da uopšte shvatiš, da bi mogao da... I onda sam te delove koje sam videla da ne pripadaju toj junakinji, ne pripadaju toj priče, ništa ne donose toj priče, to sam sve izbrisala. Ja sam 60 strana romana. Pa sličan je postupak kao što je Grujić imao. To je isto zanimljivo. Ti, Filip, ti imao neke slične postupke i on je dosta toga odbacio i on je isto pošao od sebe pa nadgradio. Dakle, i vi ste mi, ono, zaista vas dvoje ste mi negde onako... U slično vreme se pojavile vaše knjige i jako mi je lepo što sam dobio muški i ženski ugao. Okej, različiti su periodi života. O njegove poznije, tvoje mlađi, ali su neki prelomni. Jer ti zapravo pišeš o tom kraju tinejdžerstva, o ulasku u... Mislim, nije to, to je prosto, dajte, kažem, neka iz detinjstva i nekog devojašta u neku mladost, završetak srednje škole. To jeste užasno prelom. A njegov je izlazak ih nekih 20. godina kad kao treba da postaneš ozbiljan i zreo čovek. A sve to odrastanje, mislim, i jedno i drugo je... Sve su to neki bildungsromani zapravo. A mislim, i kod Knausgura je to neko odrastanje. Jer je on ušao 40. I on ima neku krizu srednjih godina. I on ima jedan put neku decu. I on se bori da uspe u životu, pa se ono sastavlja kraj s krajem jedva, pa se nervira, pa ima vračne probleme, pa prijatelji, pa rodbina, pa sve ostalo. Sve to. I zapravo, zato su valjda svi vaši romani, i njegovi i vaši, uspešni i dobri, zato što su iskreni. I to je ono što je isto meni bilo... jedna dominantna crta tvog romana je ta neka rešenost da saopštiš stvari kakve jesu. I da ne maziš junake. Jeste, ja sam baš sam se trudila, bila sam, baš sam onako, nekako napišem nešto, vodila sam se time da mislim da što si specifičniji u svojoj iskrenosti, da će to više sa ljudima da se nekako će više ljudi da se poveže, jako je to onako vrlo kontradiktorno, jer pre ćeš pomisliti da je nešto što je toliko specifično za tebe, da to ne važi za drugi ljudi. Ali zapravo mislim da nije tako. Mislim da što si ti, što više kod sebe učiš tih sitnih iskrenosti, eto tako, da će to više ljudi da se uhvati za nešto da je neko drugi pomislio. Ja sam bukvalno dok sam pisala da vam pomislila, pa dobro, nemoguće da samo ja ovako razmišljam, nemoguće da samo meni ovo u glavi, nemoguće. I uvek sam se vodila time da kada pomislim da nešto pišem neku situaciju, napišem to i mnogo mi je lako da napišem. I onda pomislim, a čekaj, jel to stvarno onda toliko kao, jel to najiskrenije što možeš? I onda se dva puta ponovo preispitam, jel bilo još nešto, neko osjećanje u toj situaciji koja mi je još više me kopka, još više se plašim da ga kažem. U smislu sebi da priznam, a i drugima. Prvo sebi, pa drugima. Prvo sebi, tako je. I onda, ako nađem tu stvar, onda je zapišem i nekako kao da sam je odvojila od sebe. To i dalje, ne mogu da kažem da sam sa ovim romanom, pošto je junakinja jako nesigurna, poredi se sa drugima. Jako je mlada. To samo moramo da se podsjetimo. Jest. Ali ja ne mogu da kažem da sam ja lišena svih tih osjećanja, mislim, sa time što sam ja to napisala. Naravno. Ali
sam malo više u miru sa sobom, što se tako osjećam. E pa to, je li ima terapeutsko dejstvo? Pa ima, ima. Stvarno? Iskreno. Da, da, meni je mnogo pomoglo u tom periodu, mislim, u toj koroni i toj izolaciji, gde stvarno, ne znam kako bih, mislim da bih poludela bukvalno. To, pet mjeseci. Da, dosta. I to, mislim, to je pet mjeseci tamo izolovano, ali ja sam pazila i posle i bila vrlo izolovano ljudi i tako dalje. Ali mi je... kroz roman, koristila sam ga stvarno kao neku mantru, takođe, sećam se u tim nekim teškim situacijama da sam stvarno ponavljala sebi, roman počinje farbarom, onda ona ide kod Viktora, onda ona, i sad, i samo ta struktura, vraćala sam je i vraćala, kao neku mantru sam je vrtela i nekako mi je mnogo pomagalo da razmišljam o stvarima kroz junakinju, umesto kroz sebe, nekako sva moja pitanja, strahovi. Ti se malo izmestila u tu knjigu zapravo, jest. Upravo zato što to okruženje je bilo tako kako jeste. Jest. I tebi je trebao neki normalan svet, tako mislim koliko god normalan, nenormalan bio, ali je to bilo neka ono, grana za koju su se uhvatila, te vetar ne oduva u tom trenutku. A sam spisateljski postupak, volim to da pitam autore i autorke, ja kad zamišljam pisanje knjige, ja ako zamislim jedan ogroman zid na kom ja sad pišem neki timeline, da ne bih ovaj, zaboravio nekoga, da neko je šta kada uradio, jako se plašim tih grešaka i ponekad ih uočim čak i u nekim dobrim knjigama, da ljudima nešto prosto zaborave, omaše, a urednik nije video. Kako si se ti s tim izbavila? Si imala tu frku da ćeš da sklizneš, promašiš, zaboraviš? Ja sam pokušala potpuno drugačije prvo da pristupim tome nego scenariju. Vrlo mnogo manje strukturalno sam pokušala da pristupim. Želela sam da, imala sam glavne tačke koje treba da se dese u radnji, ali želela sam da ostavim sebi prostora da se između, da me sama priča odnese, da me likovi negde povedu, da mislim nekako, htela sam da ostavim mesto za digresiju, eto. Ali onda na kraju sam se vratila, na kraju to je bila prva ruka koja je bila mnogo slabije od ove, iskreno, mislim, baš imala je samo jednu dimenziju, to je bilo problem, mislim, dosta tih, skoro sve iz te prve ruke ostalo, ali samo dodato još stvari, bilo nekako baš... Bio kostur. Ti si bukvalno lepila meso na to, jel da? E, pa tako, e, baš tako. I onda sam u toj drugoj ruci uradila, kao što radim sa scenarijima, svaki papirić je jedna linija priče. Dobro. I onda ga idem po činovima. I podelila sam, da, i polepila po zidu. I zapravo sam tu drugu ruku jako brzo uradila. Znači, za jedno mjesec i po dva sam ja napisala tu drugu ruku. Mislim, to je bilo mjesec i po dva, samo da sam samo to radila. Znači, po ceo dan. I u tom trenutku je već rukopis bio, Jasna Sibinović to dala. A, već je bio geopoetic. Da, već je bio geopetici i oni su hteli da izdaju tu prvu ruku. Starite. Da, i onda sam, ali ja sam te nedelje kad sam ja bila u geopetici, kad su oni rekli da se njima to sviđa, mislim, ostale da Ladislav Bajac to pročite isto i da, ali Jasni se svidelo, ona je bila fazon, ajde. I ja te nedelje se vidim sa njom, ona mi daje neke sugestije. Daje mi Jasmina Vrbavac, Milana Marković, nalazim se sa svima njima i ja sam šoku. Ali imaš ekipu. Da, kritičari pravi. Odlično. Jesi ti dobila malo? Ma kako da ne, mislim, nisu svi ti susreti bili prijatni. Eto. Odlično, zato je ispala dobra knjiga. Jeste. Zamislite svi tapšu po ramenu, jao kako si ti pametan i talentovan. Ne, bilo je, stvarno je bilo mnogo dobro što se desilo i tako se dobro namestilo, da nekako svi su nešto kasnili, ja sam se nervirala što niko ne može da stigne i tako da, i onda se namesti u tih nedelju dana i meni tu kreće sad da se otvara, otvaraju gomile stvari sad. I pomisliš, ako ode ovako, šta ću propustiti, koliko ću objaviti knjigu koja ošte nije dovoljno dobra. Da. Jeste. A mogu bolje. Da, mogu. I onda sam, tu sam došla do nekih, ono, da sam bilo, sad ću se vraćati sa tog jednog viđenja i shvatim kao tu scenu u klubu gde je kao sve nadrealno, gde iz ranca druge junakinje iskoči riba i ugrize Saru za ruku. I ja kao, ovo, to mora. I sad, ali sad, sve te stvari koje su nadogradnje su tako malo, to sva snoviđenja, sve što je zapravo
onako fiktivno, to što je kao malo halucinogeno recimo tako, u da. Romanu, to je sve kasnije nastalo. I onda moja porodica, znači ja to polepila po zidu i ja sad samo njima govorim, pošto nemam drugi sagovornik, jel? Kao, slušajte, smislila sam, riba je ugrize za ruku, a onda ova se je. I sad ja krenem ne pričam i oni kao, okej, ova dvojčica, ne znamo šta radi sa ovom knjigom, baš su se uplašili da sad ja pričam mambo džambo, bukvalno. Ja, da, odiziš u magijski realizam. Kao, da. Da, oni kao, svi su, i govorili su mi dobro dosta, Nadja, dobro dosta. Stvarno su se, i čak i jasno, ja sam mi poslala mail, pošto je bio dogovor da ja samo nešto malo ispravim i da je pošaljem za 10 knjigu. Dana. Da, da, ja njoj sad pišem, ja, slušaj, treba mi još vremena, ja sam evo, sad samo riba da ugrize za ruku, da. Bukvalno, samo riba da ugrize za ruku, bukvalno. I onda kad sam ja završila tu verziju i poslala, meni ja sam rekla, pa dobro, ja moram sa ovo da čitam kao potpuno novi roman. I ja opet iz početka, jao, jel trebalo sad ja to sad da radim? Sad kad ga odbi. Da, sad kad im se, i onda sam sebe tešala, dobro, ali dalje imam onu prethodnu verziju i tako dalje. Ali nije, onda me ona zvala na kraju i rekla je da to sad, to je sad, ovo, to je, I onda, eto, ali bilo je dosta stresno u stvaru, moram da kažem. Kako si uopšte došla do geopoetike? Pa ja zapravo jasno poznajem jako čudnim okolnostima, one... Jesi radila nešto za Shai za Bitter Lemon? Ne, moj drugi je Jovan Similović. Pa to sam te onda te pitam, vi ste negde generacijski bliski, jasni pa, sin, da. Da, pa bukvalno, eto, to je način. Ja sam i u stvari, ja nisam baš verovala iskreno kad sam jasni poslala rukopis na čitanje, ja sam, nisam imala sad baš ideju da sad oni to izdaju, mislim, bilo sam u fazonu, bilo predivno bi bilo, ali nekako geopoetika ne objavljuje obično takve autore, toliko mlade i tako neke tematike. I onda sam mislila da će ona meni da da tako komentare i da ću ja... Super, onda si... imala si super, super ispala se. Da upadneš u tako renomiranu izdavačku kuću koja te podržala je, i to je baš sjajno. Mnogo je, mnogo dobro, stvarno. Baš, mislim, baš je prelepo sve ispalo. I onda je knjiga izašla. I kako to izgleda? Pa, iskreno, mnogo je sve bolje prošlo nego što sam ja to percipiram. A prvi moment, znači ova knjiga, pričamo o knjizi Meduze žive za uvek dok ih ne uhvate. Izlazi i ti uzimaš knjigu u ruke. Da. I, je li to strašno? Šok je bio. Ali toliko zato što je sve, znači tih posljednjih dve nedelje pred izlaska knjige, tu uopšte ništa nije bilo glamurozno. To se dešava to pred ništa... sajam. Nekako. Da, pred sajam. Još se žuri da se stigne za sajam. Tako je, žuri se stigne za sajam i pitanje je sve vreme da li će stići za sajam. Pa je streščina. Da. Ma strašno, onda ja nešto, i pritom ja nisam... Kako si se izborila za ovu naslovnicu? Ja meni je to bilo najbitnije, ne baš najbitnije, ali jedna od bitnijih stvari, da. Pošto ipak je iskočila je malo iz geopoetikinog standardnog korpusa. Jeste. Ja sam videla ovu fotografiju, to je od mog druga Aleksandra Bartola, fotografiju koju on stavio na Instagram. Mm-hmm. On je slikao neku svoju drugaricu koja zapravo se bavi slikarstvom, tako da je jako... Znaš da ja nisam shvatio da je ovo fotografija kad sam prvi put video. Da, meni je ovo izgledalo, pa zato što je dobro obrađena je, da. Sve i malo deluje kao nečije slika. Sviđa mi se baš. Mm-hmm. To je baš dobro. To, to onda ima još više smisla sa narativom. Yes. Da. Da, i onda sam ja videla tu fotografiju i baš sam, i onda sam zapravo imala ideju prvobitno da ja i on to fotografišemo novu naslovnicu. To mi je bila ideja. A onda mi je rekao, dobro, a što ne probaš kad ti se toliko ta fotografija sviđa? Meni se i ovaj... Ova tetovaža isto da, sviđa. Da. I rekao, ajde probaj naslov s tim. I kako sam nalepila naslov na Instagramu, bukvalno napravila nešto. Bila sam, to je ova knjiga. Bukvalno, mislim, tako me proradilo. I onda prvi, kad je Vladislav Vajac pročitao i njemu se dopalo, rekao, ništa, ovo je to, treba to tako. I ja sam otišla na prvi razgovor sa njim. Ja sam odmah, jedna od prvih stvari zapravo koju sam rekla je bila, ja imam tu neku naslovnicu koja se meni... Što većina izdavača u fazoru. Da. Dobro, okej. Okay. Pa dobro, ako se uklapa, njemu je to okej. Okay. I onda sam jasno isto pokazala i ona je rekla, dobro, važi. I sad bila je cela polemika, pošto, zato što je valjda roman premijera, oni imaju neku svoju...
kako izgledaju te naslovnice. Trebalo je da ima neke kvadrate, žute, da. I ja sam bila u zonu, ja molim vas ovako da, da ne bi pojelo sliku. I oni su mi sve uslišili, bili su divni. Divno. I eto, tako da ja sam jako zadovoljna time. I onda ti dođeš na sajam. A da, dođem na, da, i sad, da, i taj, pa histerija pre to, da ja nisam ni znala, da poslije, da, sad mene ljudi pitaju, pa dobro, kad će knjiga, kažem, pa možda za 6 dana, kako možda, mislim, kako... No, tada je ludnica u štamparija, mislim, ljudi ne shvataju ko je haos tada. Ne, mislim, ja sam, to je bio konstantan stres, pritom ja nikad nisam ranije to radila i sad došla sam u poslednjoj fazi do nekih problema, tipa, nema, sve se spojilo, ja nisam imala, nisam paragrafe pravila i sve mi se spojilo u tekstu i sad pravi beline, pa šta su beline, pa kako to izgleda, ma ništa nisam znala, stvarno... Sve se uči u kod. Sve se uči, da, i onda je to bilo stres, onda sam, onda lektura, pa unošenje ručno u lekturu, mislim, da, i to sve se desi i ja dođem u knjižaru i meni oni ovako izvuku i daju mi i ja gledam. Gledam, jel se u redu, jel to je moja knjiga i ne mogu da verujem, onako treperim sva, baš sam bila, nisam mogla da verujem, stvarno mi je bilo baš... Te si sanjala izlaza knjige, jel bilo ono u snu da imaš noćnu moru da izašla knjiga pa da nešto nije u redu sa njom? Pa više nisam spavala, iskreno nešto, znači više samo nisam spavala tih dana, baš sam bila toliko na, baš sam bila pod stresom, iskreno, mislim, ma, i dalje iskreno moram da kažem, jako mi se mnogo lepih stvari desilo od kada je izašla, kada je ona izašla, bilo je potpisivanje i to se super namislilo što je meni izašla knjiga i sutradan je bilo potpisivanje na sajmu. Ja, svi su došli da vide knjigu. Svi su došli da kupe knjigu i to... Divne su bile fotografije, baš izgledalo kao, vidi ova devojčica zvezda književna, da. E, to mi je bilo, mislim, zapravo, i onda je posle bila ta promocija u kojoj je bilo mnogo više ljudi. Da, kad si grad, to je bilo baš posjećeno. Jeste, ali meni je taj trenutak ipak. Mislim, mislim da je to bio meni prava promocija u glavi, jer kad sam, bila sam šokirana, da, jer nekako mislim da retko koji pisac ima taj trenutak da kao mu izađe i onda odmah je kao popisivanje, nego tako obično je. Kao izađu pa sad knjižare, a nemaju da. Fizički odnos prema tome, a meni je tek izašla knjiga. Da bi se odmah bacili u vatru, ajde. Odmah su bacili i ja nisam, i sad tu su došli na to popisivanje, to sam se isto zbunila potpuno, došli su neki ljudi koji ja nisam videla 10 godina, 15 godina. Lepo, kad se vidiš da su čuli i došli. Čuli su, došli. Došli zbog tebe. Baš ludo, baš. I sad neka devojčica isto ne poznaje me. Neki ljudi koji me ne poznaju sad došli da mi ja potpišem. Ma meni to ludilo. I sećam, i onda kad smo se vratili kući, i posle sam najbliže ljude zvala kod sebe kući da proslavimo i tako dalje. Ja sam samo ovako bila. Ovako sam, potpuno nisam verovala šta mi se dešava. I ništa, okej. Okay. Onda posle toga je malo utihnulo, sad dok ljudi pročitaju, onda sam imala strah od toga. Okej, okay, sad je mnogo dobro prošlo, na mrežama ljudi su šerovali, ko nenormalni, gledam šta je ovo, nisam verovala. Pa se onda dešavaju i ovi uži izbor za Ninovu nagradu. A da, to je sad već dodatni hajp to bude oko toga. Jeste, da, ovo je, da, to sad sa užim izborom, to je sad dodatni hajp isto. Mislim, nekako sve baš... prelepo prolazi. Dobro, eto, zaustavila sam na tom užem izboru, nisam išla dalje. Nećemo komentarisati. Da, ali meni iskreno moram da kažem da nisam ne očekivala ni to. Ja sam sve vreme bila u fazonu, zamisli, uđem u širi izbor za Ninovu nagradu i uđem. I onda naravno sam bila u fazonu, ajde sad samo uži, ne treba mi više ništa. I kad sam ušla u uži, onda sam bila u fazonu, ok, sad bi stvarno bilo malo bahato da se ja sad razočaram ako ne dalje. Mislim, naravno da sam ja sam malo razočarala. Naravno, to je ljudski, mislim. Jeste, ali u suštini sam jako zadovoljna i da. Tako da, da, i sve to jeste lepo, ali je to isto toliko stresno, moram da kažem. Mislim, nije to samo, sad ljudi mi sve, uvek kad se vidim sa nekim prijateljima, to oni kao, kako je to, kako je tebi sad prelepo, kako sad tebi... Čekajte ljudi, jeste. To je pažnja, to je pritisak, to su pozivi, to su gostovanja, to ovako... Jeste, mislim, i ovde mi je prelepo isto, ali sam imala isto jednu... Je bila frekica malo. Pa nisam baš dobro spavala noćas, isto sam imala tremu za mišljati, ovo sam sanjala. Ovo sam sanjala, ovo je dolazak. Da, sanjala sam da idem non stop u WC da popravim karmin, da su sad tu neki ljudi s književnosti tu i neće dovoljno. Svi stoje gledaju te, slušaj šta priča. Da, ja sam, tako da, eto. Znači tremaroš ipak. Ja sam tremaroš, da. Mislim, evo sam mi uopšte nije stresno, ali to je taj inicijalni moment. Tako da nije sve baš tako
sve je prelepo, jeste, ali isto tako sam sad probila sve rokove za posao, pošto sam potpuno van sebe, mislim, ne mogu uopšte... Ja shvatim da je zapravo knjiga kad izađe i te obaveze kad krenu, to dosta uzme čoveka. Kako da ne? Znaš, nikad, ono, a posebno, znaš, kad knjiga uspešnija, pa krenu gostovanja, pa promocije, pa ono, i onda kad pitaš tako, ja sećam, skoro sam ovu našu autorku koja nam pobedila na prvom konkursu, Mirjanu Drljević, pitao, dobro Miro, kada ćeš da napišeš sledeću knjigu? A ona kaže, ja bi, ali me prva ne pušta. Znači, pa zaista, jeste, zaista ti uzme ti neko vreme, ono ko je izašlo nova ploča, ajmo na turneju, bukvalno ta turneja, pa nemoš novu ploču dok ne završiš turneju. I nemoš praviš live album jedino. tako da to jeste sigurno tebi malo oduzelo vremena. A kakve su bile reakcije ljudi? Sad već stižu. Mislim, knjiga se brzo čita. Ja sam je pročitao za 3 dana. Verujem da ljudima ne treba mnogo vremena. Šta kažu? Objektivni. Objektivni, meni su ti objektivni najbitniji. Mislim, ovi moji prijatelji, lepo, njima je to super, mislim, ja ih volim divno i oni mene vole i sve je to super, ali kad je krenulo to, kad su krenuli na Instagramu da mi stižu poruke nekih ljudi koje ja ne poznajem i kao, meni je ovo jedna od najboljih knjiga koje sam posle vreme od naše savremena književnosti pročitao, tako neki komentari, onda mi je jedna devojka napisala, ti ne znam da si svesna koliko si uticala na ovaj svet. Tako neke stvari. Znaš šta, ali ti si jedna retka pojava mlade autorke, devojke koja se pojavila i progovorila o nekim stvarima. Ako uzmemo u obzir da većinu ove neke aktualne bookstagramerske ekipe kod nas ipak čine čitateljke. I to relativno mlade čitateljke. Dakle, neke koje su tvojih godina malo starije i slično. Ja mislim da se njima u domaćoj književnosti jako retko zapravo pruža prilika da pročitaju nekoga ko s njima razgovara, s kim se razumiju i ko deli njihovo iskustvo. I da su se zato jako pronašle, jer evo neko konačno progovara o tom devojačkom iskustvu, o tom odrastanju devojke danas u Beogradu, sa svim onim što to nosi, sa svim pritiscima, sa svim dilemama. A opet, i evo ja kao neko ko je duplo stariji od tebe, meni je malo trebalo vremena da uđem u knjigu, moram priznati, zato što prosto neke stvari, drugi svet, znaš, ti si dosta mlađa, sad to je neko okruženje, razumem ga ja i živim, naravno mi delim ovaj svet, ali prosto i živim u nekim paralelnim realnostima i onog momenta kad se stvar zavrtela i kada smo prošli onih prvih 20-30 inicijalnih strana, zapravo je mene knjiga duboko uvukla i za mene ona suštinski postaje onakav kako treba da bude kad kreće ona centralni motiv romana, kad kreće, ajde da ne spoilujemo ljudima, od tog momenta kreće jaka identifikacija. Dakle, od tog momenta više nije problem ni što je junakinja devojka, ni što je toliko mlađa od mene. Postoje zapravo dileme, strahovi, sumnje koje delimo svi. Naravno. Jer kad bi se tvoja knjiga isključivo obraćala tvojoj generaciji ili mlađima od tebe, ona ne bi suštinski mogla da preživi ni test vremena, niti bi imala ovakav odjek. Ali evo, ako jedna je Smina Vrbavac mogla da priča lepo o tvojoj knjizi, znači da je i ona takla na određeni način. To je meni, ja sam imala veliki strah i od toga, baš sam se plašila zato što se bavi tim prelaznim periodom iz srednje škole na fakultet i jeste nekako vezano, jeste tinejdžerski, mislim, jeste tinejdžerka glavna junakinja, ali mnogo sam se plašila da ljudi ne vežu sad, aha, to je za tinejdžere. Ali to nije tinejdžerska knjiga, mogu da je čitaju, treba da je čitaju, ali nije young adult književnost. Jeste, pa ja sam stvarno tako osjećala i stvarno sam, i tako sam i pisala, nisam imala ja u glavi sad, dobro, pomislila sam, meni bi značilo ovo u srednjoj školi, sam pročitala, ali značilo bi mi sad, mislim, kao nekako... E, se plašila koliko si relevantna da sad u ovim godinama piše o nečemu što je bilo pre 7-8 godina? Za to se uopšte nisam plašila, zato što se ja osjećam i dalje kod imam 17 godina. Mislim, uopšte nemam... Osjećat ćeš se još dugo, verujem. Mislim, uopšte nemam taj trenutak kao, i to mi ljudi isto govore,
mislim, što isto malo, onda se ja zapitam što su, kao eto, ali njen taj mindset, to kako, vidi se kako je ona klinka, kako ona razmišlja, a ja razmišljam, pa dobro, ne razmišljam, ja sam nešto mnogo drugačije od ovoga, baš sam, i onda sam pozvala, mogu se zreli nešto, da. Možda sam kao baš nezrela osoba, i tako, tako da. Ali akcije, po znacima navoda, junaka iz knjige, pošto su se vjerojatno neki prepoznali delimično. Pa imala sam jedan razgovor sa drugaricom gde ona meni rekla, ja sam se na više mesta pronašla, nadam se da ja nisam ova najtoksičnija drugarica. Ja sam rekla, ne, ne, nisi, onda sam joj objasnila ko je to, pa sam onda ona smirila. A onda si to i drugoj rekla da je ova. E, to je dobro, da. Čisto kad dođe situacija. Niko to nije. Mislim, to su sve stvarno su nekako fuzija, svaki lik je fuzija više likova, mislim više ljudi iz stvarnog života, niko nije onako jedan na jedan ta osoba. Naravno. Ali moji roditelji imaju problem sad. Sa svi drugi misle da su oni takvi. Da, i sad svi njihovi prijatelji, a jel vi stvarno, Sanja, jel ti pušiš stvarno, jel vi tako, ona kaže, pa valjda me znate, valjda me, i tako. Nismo znali da imate ovaj problem. Da, sad svi misle da mi, a ja sam stvarno, mislim, oni su u prvoj verziji bili predivni, to je bio problem, što su oni, ja sam mnogo bliska sa svojim roditeljima, mi živimo moji roditelji, ja i moj dečko zajedno svi, tako da čim to funkcioniše, znači da baš funkcioniše sve, i jako smo bliski, i ali nije to funkcionisalo za ovu priču, nisam mogla, nije moglo da bude potpuno sve skladno. Izgubilo bi jednu ozbiljnu dinamiku. Tako je. Jer vaša dinamika odnosa je jako dobra u knjizi. I tu postoji ljubav i nerazumevanje, što je u većini porodica zapravo i čest slučaj. Većina nas i jeste imala tu situaciju, da prosto, a i roditelji žele najbolje, ali nije baš da uvek umeju. Ali to je normalna stvar, znaš, to kad postaneš roditelj takođe mnogo bolje razumeš i kad vidiš ti sve nešto najbolje, a zapravo umeš i da omašiš, umeš i da zezneš, i to je, živ si čovek, i to su potpuno. Pa naravno, pogotovo kako si stariji shvatiš, ja sam ranije odrasle posmatrala kao najveće autoritete i kao da su oni došli do tog stadiuma da oni nemaju, da oni umeju sve svoje mane. Oni nemaju sumnje nikad. Da, da je to. A u stvari su samo svi velika deca, bukvalno. Da, svi smo pogubljeni i svi se snalazimo u ovom svetu i neko si iskustvo nagomilo, nešto si malo promišljeniji nego nekada, ali znaš, negde, ako nisi sačuvao opet neku naivnost i otvorenost, onda si propao. Onda tvoj život zapravo i ne vredi mnogo ako te to odrastanje osakatilo za sve te neke radosti koje si imao kad si bio mnogo mlađi. A reci mi sada, kada je ova knjiga izašla, kada ima svoj, ok, ona će još neko vreme i duže, nadam se, da živi i da vozi, a je li je vidiš, recimo, sad kao, pošto je ona krenula iz te drame, da li je vidiš kao dramu, da li je vidiš kao film? Pa, kad sam tek napisala, nisam uopšte razmišljala u tom pravcu, pošto mi je bila samo velika stvar, ajde, roman, taj da izađe, to mi je bilo kao najveća stvar. Ali sada iskreno razmišljam, čak sam juče vodila s Nikolom Stojanovićem razgovor, da sam ga pitala, kad bi ja ovo pretočila u scenariju, jel bi ti to režirao? Mislim, kao, i on je rekao, bih, kao, naravno. Fale nam takvi filmovi. Jeste, mi sad radimo na debitantskom filmu i radimo na seriji autorskoj, koja će isto prati srednjoškolce, i mi se bavimo tom tematikom i to nam fali. Mi smo sve vreme u fazon, mi to nemamo, mislim, postoji ono Jutro će promeniti sve, to nisu srednjoškolci, oni su... Da, to su već stariji. Stariji, da. A mislim, sećaš se kad je izašao, recimo, fali iz ove mlađe generacije, sećaš se kad je izašlo ovo Leto, kad sam naučila da letim. Da. Divan film. I koliko je to privuklo publike. To je nešto što je nekada bilo apsolutno redovno u repertuaru. Ja kad sam bio klinac, omladinski film, dečiji film, omladinski film, to je postojalo. Na kraju krajeva je onaj ceo serijal koji je posle metastazirao, ali prvi film, Lude godine, je jako dobar omladinski film koji progovara o ozbiljnoj stvari. Ako se sećaš, ono, Marija i Boba, ona ostaje u drugom stanju i sve ostalo. To su ozbiljne teme koje su imale edukativnu ulogu, pa onaj film Pejzaži u magli koji se bavi narkomanima iz 80. godina i Joce Stojanovića, to je isto film koji je po meni trebalo puštati u školama, jer on bio vrlo plastičan i to su bila prilike naša deca sa golotvora zu. Potrebne su zapravo priče koje se obraćaju toj publici, ali da im ispričaju mladi ljudi. Ne sada dođu reditelji,
od 60-70 godina, nego neko ko ima 30 godina da priča priču, jer je neposredno proživljavao to jako skoro. Da. Pa jeste. Pa ovaj producent Leta, to je producent s kojim ćemo da radimo seriju. Odlično. I on se baš nekako fokusirao na to i sad ima neki ogromno serijal polje na RTS-u. Da, baš nešto što je radila Jelena Gavrilović. Kao deca koje dolaze i pričaju o svojim problemima dok se šišaju i onda kao neki mali format, super, ali kao stvarno, ajde da gledaju nešto ta deca. Da... Ajde da im damo nešto da gledaju. Tako da, a mi stalno pričamo kako klinci gledaju gluposti, a jesmo im ponudili nešto pametno? Da, da, pa jasno. Nešto ne bih rekao. Dobro, a razmišljaš o sledećoj klinci? Pa iskreno razmišljam. razmišljam i o zbirci priča, pošto mi to nekako sad deluje malo realnije da sad... Da, roman je ipak veliki zahvat. Da, mislim, imam čak ideju za novi roman, ali ajde da... A imaš li puno ideja za kratke priče? Pa ne, ali imam dve priče već koje su u nekom smeru. Koje mislim da kada bi u tom smeru nastavila da napisala, ne znam, 10, 12, da bi to bila, mogla da bude jedna celina. Ali ti je važno da ima koncept, da ima... da su tematski povezani. Pa ja bih voljela da bude, mislim, eto, baš Rumena. Pa Rumena, pa i Lana sa mlječnim zubima, znaš, to lepo funkcioniš. Pa jest, meni malo nervira to kad uzmem da čitam, mislim, to je samo moj problem, ali da, kad uzmem samo da čitam priče i kao koje su tako samo, eto, ne bi morala da budu uopšte u zbirci i tako dalje, jer... Ne ostane mi to toliko. Ne može jedna priča da me drži, da mi ostane ti atmosfera. Tako je. A ovo, kada je celina, to mi je kao neki roman koji je iscrkan. Kao neko umetničko delo koje je napravljeno. Inače, poslednje vreme je bilo dosta, ajde da kažemo, tih romana koji su zapravo sastavljeni iz priča. I to je jedan trend koji je već neko vreme funkcioniše, čak toliko da su određeni takvi romani ulazili u najviše izbore za najveće nagrade tipa Bukera, koji zaista mogu da se čitaju kao zbirka priča, ali imaju vezivno tkivo. Imaju nešto što ih povezuje, što zapravo kad se završi ti možeš da kažeš da je to bio jedan univerzum. I to je, čini mi se, onda i žiriju bilo važno da može da kaže da, ovo je ipak roman, ali vrlo labavo koncipiran roman. Dobro, sad mi se sviđa što je sad isto vrlo labavo što su sve romani. Mislim, Milan deca. Pa tako, da. Ne, ja podržavam to, kida, to je predobro, ali da li je, ja mislim da je to baš roman, nisam baš sigurna, mislim, ali šta to znači uopšte? Naravno. Da. Tako da... Znači priče. Priče, ali imam i za taj roman i stvarno bih, i baš sam nekako odlučila da ću, znam svoje sad zauzeće za naredni period i delo mi da na proleće već ću moći da se posvetim tome i ne želim uopšte da sad ovu književnu karijeru ostavim po strani. Sad malo mi se promenilo. Ranije sam bila, sad kad sam osjetila kako je to ipak biti malo u centru pažnje, da kao... Osladilo ti se. Da, malo mi se osladilo. Neka. Ne šanse, ali stvarno je drugačije kada ti radiš na tuđim projektima. Ja sam to ranije gledala, te scenarije, kao da su stvarno, to je sve moje i tako dalje. I jeste. I ima mnogo delova mene u tim scenarijima koje radim sa drugim ljudima. To je, pogotovo sa Nikolom, jer kao to je stvarno nekako zajedničko. Ali ipak pali mi tu ta mogućnost da na kraju ja donesem finalnu odluku i da ja kažem, ok, ali ja mislim da ovo stvarno, ovaj deo možda tebi ne radi. I ranije sam bila jako nesigurna jer sam mislila da to što tom reditelju ne radi, da to generalno ne radi. Eto, ali sad ne mislim tako, jer sam ja u ovom romanu stavila mnogo stvari koje bi, ne znam, eto, Nikola sigurno liferovao i nešto drugo bi bilo. A izdržalo je test. Da, pa jeste. Mislim, možda bi ono i bilo bolje, ne znam, ali... Ali ovo je tvoje. Ali ovo je moje, tako je. Tako da, sad sam malo u fazonu. Malo se osilila. Neka, to je super. A još jedna stvar mi interesuje vezano za to što ste radili. Vi ste
radili i video spotove za određene bendove. Jesmo. S kim ste se sarađivali? Radili smo za Repetitor, za Schizer Bitter Lemon, za Evu Brown, za Koi Koi. Grabež te silno nahvalio kad je bio ovdje. Da, znam, divan. I on isto glumio apsolutnih 100. Shvatila sam sad retroaktivno, to nisam pomenula, pa sam se doživio. Čekaj, on ti je bio i na promociji, pušto muziku jeste, čitao. Jeste, da. Mi smo baš on baš pruža podršku. On je divan, da, i družimo se i on je jako blizak s mojim dečkom, tako da oni rade Marko, zajedno muziku. Da, tako da, jeste, on je stvarno multitalenton i uopšte nenabeđen. To je meni. Jednostavan, plemenit, fin. To se meni sviđa. Ja baš podržavam da neko ne bude pretencijozan. Kako izgleda raditi videospotove? Koliko je tu... imali tu sugestije benda ili imate neku potpunu slobodu da vi sklopite video izraz te pesme? Pa obično bendovi, pogotovo zašto za džabe to radimo, uglavnom... Nemaju zahteve. Mislim, trebamo budu srećni i da. Ali, mislim, neki sad imaju više. Naprimjer, Repetitor nam je, radili smo za Kroz vetar pesmu. To mi je jedan od omiljenih spotova koje smo radili. Tu nam je zapravo Ana Marija koja je napisala tekst te pesme, ona nam je otvorila ideju zapravo. Aha, rekla šta stoji iza to. Da, rekla je kao eto mene neke sirene, neke morske, kao morski motivi, mene to nešto radilo u toj pesmi i mi kao aha, okej. I sad, i to nam je otvorilo u stvari da se devojka zapravo kroz spot postaje sirena. I da, mislim da je vrlo specifično pisati scenariju za spot. Mislim da je to... Kako moraš u malo vremena kažeš mnogo. Da, moraš mnogo da kažeš i ja volim te spotove u kojima se nešto kaže, stvarno. Da to nije samo, eto, vizualno. Mislim, može, sad može sve da funkcioniše. Naravno. I na kraju je najbitnije da je ta pesma bude naglašena kako treba. To mislim da je sad problem u toj hiperprodukciji spotova, što se sad malo svi pokušavaju da se nadmeću ko ima bolji spot, a uopšte... Pesma ostaje u drugom planu. Da, a to je pogrešno potpuno, mislim, ipak je to za bend. Ali specifično zato što ja nisam mogla sama da pišem te spot, da pišem scenariju za spot. To nije, prosto ne može. Morali smo da sedimo reditelj, snimatelj i ja i zajedno, brainstorming. Šta može? Tako je. Pa šta može i šta oni vide nekako tu već, ne mogu ja sad da kažem, ovaj lik je, mora da bude... nego prosto ipak to vizualno je jače i onda smo tako bacali neke motive i onda se to na kraju sklopi u to. Super je zato što u spotovima može da se istražuje mnogo stvari koje na filmu možda ne, mislim, nećeš toliko da eksperimentišeš, jer nemaš toliko prilika da snimaš film, a spot možeš za dva dana da snimiš i da uradiš, imaš malo prostora i u dva minuta možeš da napraviš nešto da bude sci-fi, bez mnogo budžeta, mislim, bukvalno se svodi na taj budžet, ono. I stvarno smo isprobavali razne stvari i to mislim da taj rad na spotovima nadograđuje rad na tim kratkim filmovima, jer nešto probamo tamo i znamo da li to funkcioniše. Da. A i dopreš do neke publike, čini mi se možda i šire. Određeni ti spotovi su imali prilično lepu gledanost, recimo na YouTube-u. Televizije su problematične kod nas i jako retko gde mogu da se vide ti spotovi. Top liste su zamrle i sve to, ali je YouTube postao zapravo MTV za ovu generaciju. I mislim da svi više manje tamo gledaju i to bude. Jel imaš tu neki odziv? Da li su ljudi svesni ko sad stoji iza tog spota ili misle to Ben napravio sam? Ima odziv. Mislim posebno kada neki autorski tim stane iza više spotova. Jel počeli da prepoznaju neku vezu? Počeli su, da. Vaš autorski pečat, recimo. Jesu. I pričaju o tome kao, eto, to su naši spotovi, to je, obično nekako gledamo, to su, taj stil je malo surov, sirov, zaprljan, eto, tako neke stvari. Mislim da je to neko vezino tkivo koje je u svakom spotu. Ništa nije onako šalala. Možda ta Eva Braun koju smo prvi put radili, to je najšalala. Tako je muzika. Tako je muzika, pa da, mora da se ide u to. Ali ja sam zapravo malo sad izašla iz spotova. Povukla sam se iz te priče, zato što sam shvatila da meni to oduzima mnogo vremena. A realno
mnogo je manji doprinos nego što ja vremena uložim u to. Prosto, pritom svi nekako na kraju, na primjer, reditelji i snimatelji, njima to baš znači jer oni onda to mogu da stave u svoj portfolio. Portfolio, da, i onda kao da ih zovu da rade reklame i tako dalje. A mene to... Jesi radila reklame? Nisam radila reklame. Pa ne mogu baš da kažem da bih voljela previše. Da, pa mislim... Plašim se, tu nema dovoljno slobode. Da su, da su korporativno jako stegli. Nekad su reklame bile poligon kreativnih ljudi. Jeste, da. Sad je to već postalo strašno, strašno, čini mi se, utegnuto i korporativno i plaše se eksperimenta. Jeste. A i mislim da je drugačije nekako ti kao scenarista. Morala bih ja da radim kao copywriter u nekoj firmi i to bi bio full time job ili nešto slično. A, na primjer, super je za reditelje jer su to ono... velike pare za jako malo vremena. Yes. I to je mnogo onda logičnije. Pa mnogi naši sjajni, čak i Srđan Dragojević rade odlične reklame. Ja, to, i dobro, to i daju, smisla. I daju neki pečat i to zapravo malo podigne ovaj nivo onoga što se radi. Festivali, kako ti to funkcioniše? Voliš festivali? Volim, obožavam. Ti si žirirala, ali tako? Jeste, bila sam i u žirima, bila sam i selektor isto, da više godina. I oba posla su teška, ali ne znam, mislim da mi je bilo jako bitno na fakultetu kada sam išla po svim tim festivalima jer sam videla zapravo, nisam više nekako bila u okvirima onoga što je ovde, nego shvatiš da tu ima još nekih mladih ljudi koji prave iz raznih zemalja različite filmove, vidiš šta sve može, mislim, pošto ovde ti nemaš to što si rekao, nemaš kako da odgledaš te kratke filmove. I gledaš šta rade u drugim filmskim školama i stvarno, i bilo je mnogo zanimljivo, na primer, na tom jednom festivalu u Rijeci smo bili, jedan par iz Siska, iste godine, mi imali film, mi smo videli Leto, Trougao ljubavni, sve tako u prirodi, wild and free, eto recimo, a oni, jako sličan film, skoro isto ljubavni Trougao, i nisu gotovo identični, ali iz potpuno različitih sredina mi smo napravili nešto slično i to je bilo mnogo zanimljivo, eto to kao neko spajanje. I da, onda takođe u Sarajevu, mislim da je ta pobeda u Sarajevu zapravo mnogo uticala na dalje moj razvitak, da mi to dao neki ogroman vetar u leđa. Stvarno je bilo ludo, zato što u žiriju Filip Bober, koji je Lars von Trieru producent, znači i još mnogim ljudima, ali eto Lars von Trieru, i Nadav Lapid, koji te godine dobije Zlatnog medveda, oni u žiriju. I Nikola prima nagradu, a sluša ga Ruben Osmund u publici. Ovaj, Trougao tu. Ti si sad tu, osjećaš da ti možeš, nekako osjećaš se kao da si deo tog svijeta, ne osjećaš se više kao da si ti negde sa strane. Neki zapećak, da. Tako je, nego ti možeš da dođeš u tu sredinu i mislim da je taj osjećaj da ti možeš i da je to sve na dohvat ruke. E, to je... Ekipa Sarajevo festivala pravi fantastičan posao i Jovan Marijanović kao čovjek koji stoji kao glavni čovjek tamo je fantastičan. Oni su toliko učinjeni ne samo za tamošnju, nego za regionalnu scenu. Svi vi ste zapravo, dođete tamo i postanete deo se. Kaže, ta prašina zvezdana padne i na vas, povežete se, budete viđeni, napravi ozbiljan market zapravo filmski, što je jako važno i to se stalno zaboravlja kako to nama isto nedostaje ovde. I oni su stvarno za služuju svako divnu pohvalu. Tako je, ne, nama su, baš nam je to bilo kad smo išli te godine na Sarajevo Film Festival, bili smo sa profesorom Jankom Baljikom u kolima i on nam kaže, verujte mi, vama je sad značajnije da odete u Sarajevo nego u Cannes. Yes. I mi kao, Kanu bi bio negdje tamo. Ali ovde je, u stvari, ti možeš da dođeš do svih tih ljudi u Kanu mnogo lakše. I svi ste svi nekako prijateljskija i otvorenija atmosfera. Tamo je formalnije mnogo u Kanu, ovde je opuštenije. Tako je, opuštenije. Ovde ćeš da ćaskaš sa nekom svetskom facom na koktelu bez problema. Tako je. Mislim da je jako bitan taj osjećaj, mislim, za mene je bio bitan osjećaj da nekako ne gledam u granicama Srbije, da ne gledam i to što pišem, da ne gledam, da se ne poredim sa ljudima odavde. I to nam je i Milana Marković pričala. To je prvi korak. Da, ne treba mi sad ovde da se poredimo, nego treba da
ne znam, da gledam Sally Rooney, treba da gledam, treba da se poredim, zašto prvi sam korak javio? Prvi korak je izaći u region. Tako je. I tu se odmeriti, a tako onda je. Ići dalje i porediti se. Tako. Jer mi ovde trpimo već jako dugo negativnu selekciju i to je dovelo do toga da su kriterijumi ozbiljno pali, jer se ti kriterijumi zapravo prilagođavaju ljudima bez pretiranih kvaliteta i svojstava. I ti ljudi su dobri samo dok se ne porede ni sa kim. Kako pređu granicu, poređenje ide na njihovu štetu. Tako. Mi ne smemo da razmišljamo tako. Dakle, moramo se povezujemo za početak s regionom, jer delimo jezik i kulturu i slično. Ja pretpostavljam da si ti na tim i u Sarajevu i u Rijeci osetila ipak postojanje i te neke regionalne zajednice mladih autora, da ste vrlo brzo kliknuli. Ma da, mislim, osjetiš nekako zajedništvo, osjetiš da ste nekako to, i to je sa muzikom isto, sa tim bendovima koji se osjetiš, ma i dalje postoji ta neka Jugoslavija. Ona će uvek postojati zašto postoji jezik i kultura. Tako je, mi smo svi stvarno povezani i mnogo je lepo kada to osjetiš, tako, mislim. Da, ali da ispričam, za dodatnu nagradu, to je mnogo smešno bilo i to je taj odnos scenariste i reditelja. Znači, dodela nagrada, svi Nikolu posle, pošto on reditelj, odvedu da da intervju, a ja presrećna izlazim, ne znam šta ću sa tom srećom i sad hoću da kupim pivo, hoću da popijem pivo, presrećna sam i kupujem pivo i govorim tom čoveku, jao, dobili smo nagradu, boli ga rupe. Onda dolazim na taj koktel bar, koji je kao zatvoren, ali napolje, i nema pivo unutra. I ja molim ovo obezbeđenje da uđem s pivom, i on nikam, ne, ja kažem, pa pobedili smo, on kao, vas čestitam, ali ne. I ja u toj glamuroznosti preskačem ogradu, idem ku pivo, da bi pila, rock and roll, punk. Da, a Nikola tamo daje intervju. I to je, eto, to je bukvalno odnos scenarista reditelj, ali eto. Da si u drugom planu, mim je možda se napravi. Nikola daje intervju i ti koji preskačeš s pivom ogradu. Ali presrećno, pa svi govorim, pobedili, da, kao. Eto, da. Sad za kraj da te pitam šta čitaš, gledaš i slušaš, donela si neku knjigu da preporučiš, da, beskrupulozno koristiš ovu priliku za promociju drugarice i ja to pozdravljam. To treba da se svi podržavamo. Aleksandra Jovanović, Petra je stvarno otišla, bilo mi je stvarno lepo zato što smo isti dan na sajmu potpisivale ona i ja, ona je sat vremena pre mene. Ova je knjiga izašla u izdanju Kreativnog centra, to je neka omladinska literatura. Jeste, to je kao knjiga za decu, ali realno meni je bilo prelepo i mene je baš vratilo u taj period kada sam bila u osnovnoj školi i kada su prijateljstva, ta ženska prijateljstva bila stvarno neki stub koji te drži nekako u životu. I mislim da je jako zanimljivo, ima taj neki modern stil u koji nekako inkorporirala sve to moderno što sad je deci aktualno, telefon, poruke, pozivi, taj neki odnos, ali na neki baš zanimljiv način. Ti prelazi između stvarnosti i tih razgovora su baš dobri. Tako da, eto, bilo mi je slatko, ja sam njoj potpisala, ona je meni potpisala. Eto. Šta si još čitala? Zanimljivo, šta možda preporučiš? Preporučila bi, ajde da ne pričam to kao Sally Rooney Krausgård, to je sad neka, ali rekla bih, kupila sam pre dve godine na sajmu knjiga tu knjigu od Ane Ćime. Besna kobila je objavila, Probudit ću se na Shibuji. To je, kupila sam iskreno, moram da kažem, zbog omota, zato zbog naslovnice, šta da radim, don't judge a book by its cover, ali jako mi se svidjela i stvarno mi je bila jako zanimljiva. To je češka spisateljica koja studira, koliko sam shvatila, japansku književnost i ona baš meša, dešava se na relaciji roman Prag-Tokio i nekako ona meša stvarnost i fikciju, jako se poigrava sa time i to mi je bilo jako zanimljivo. I nekako kada sam ja krenula to da radim, setila sam se romana i pomislila, aha, jeste, ona ima to. Tako da, eto, to mi je bilo nešto zanimljivo i mislim da nekako nije popularna knjiga, mislim da je to nešto. Vesna Kobila je prepoznat
zanimljivija kao strip. Jeste, izdavač. Tako da je to meni interesantno što si rekla. Hvala, to sam i namerila da bude interesantno. Neka, super. Da. Onda šta gledam? Gledala sam sad skoro bio Faf. Ja obično se tako punim lepim filmovima na Fafu i Festu. Aha, ti to ono, izbinđuješ. Izbinđujem, tako. I onda obično ti autori nekako mi ostanu posle i onda gledam i od njih. Tako se desilo ovaj Bonello, francuski reditelj, imao na festivalu autorskog filma sad film Zver. I onda sam krenula da gledam njegove druge filmove isto i gledala sam taj House of Tolerance, koji je smešten u javnoj kući, se sve dešava i onako vrlo je onako potresan film, ali i stilizovan i jako, jako je zanimljiv autor zato što skače kroz vreme. To mi je sad neki fokus koji se meni dopada, verovatno i se i to i u romanu vidi. To kako se poigravaš kako sa vremenom. Rešava to, da. Jeste, i kako nekako struktura toga i kako napraviti strukturu u tom filmu Zver se skače kroz tri vremena bukvalno i nije ti, i stvarno onako nema nikako, nema baš su čudni ti prelazi, ali sve ti je u svakom trenutku jasno i funkcioniš. Da. Funkcioniše i jasno ti je svaki simbol zašto je tu, mnogo je to teško, mislim nekako baš je teško. No, ti znaš iznutra pa znaš kako je zapravo. Jest. Pa da, bukvalno. Tako da to i jedan film koji bi stvarno jako preporučila, pošto mi je to jedan od filmova koji mi je najviše ostavio utisak u posljednje vreme i hoću da ga, čak razmišljam da ga na Letterboxdu, na aplikaciji za filmove, da ga stavim u ono top 4 kao omiljena. To je od Petzolda, Phoenix se zove film. Petzold to je nemački reditelj koji ima tako obično neke ljubavne priče koje su tako malo bizarne i tako malo mračne takođe. A ovaj film Phoenix je smešten u Nemačkoj, u posleratnoj Nemačkoj, posle Drugog svetskog rata i glavna junakinja je preživela logor. Vraća se u Nemačku sa izmenjenim licem totalno, imala je neku operaciju i sreće se sa svojim mužem koji je ne prepoznaje. I ona njega počinje da njihovu ljubav u stvari questionuje, mislim da kao da preispituje zapravo njihovu ljubav kroz taj film. Tako da mislim, eto, to je mnogo zanimljivo i taj kraj filma me je oduvao, nije mi posle bilo dobro, baš sam onako osjetila, kad osjetim nešto u stomaku da mi radi dok neko umešničko reakcije. To je najpouzdaniji znak. To je najbolje, da. I šta slušam, tu ću isto da iskoristim prostor medijski. Dakle, nije što je moj dečko u bendu, ali mnogo su stvarno dobri, Prototip. Oni su, to je i Marko Grabež isto rekao. Pa eto, mora da se... Ali oni su stvarno, mislim, nije odlič, samo... Odlično. Jeste, stvarno su mnogo dobri i bio im je sad ova pesma Sve što boli proći će im je bila na mnogim portalima kao najbolja pesma godine. Ali to je zaista koje se navela. Ja kad bih rekao koja je domaća scena, meni su zapravo tu zaista Prototip, koji Šajzer i ovaj repetitor kao neki predvodnik koji su već iskusni, stari, ali ova ekipa je meni to. Jeste, oni su i sad prave tu drugu Haligali kompilaciju. Reče Marko, i to će biti super. To će biti predobro stvar. I to je prvi put u istoriji da će se desiti drugi deo neke kompilacije novih bendova. Jer kad pogledaš, bili su i paket aranžman i artistička radna akcija, onda bi ona Jutro će promeniti sve pre 15 godina. Jeste, koji sam ja slušala. Ali ja isto. Znaš, to je sad kao, ovo je prosto uhvatilo više generacije, ovo je super što znači da su zapravo bendovi opstali. I svi su napredovali. I svi su napredovali, to će se verovatno osetiti na kompilaciji. To će se stvarno osetiti i meni su svi ti ljudi jako dragi i stvarno osjećam nekako, ne znam da li je to subjektivno zato što sam ja deo toga i tako dalje, ali osjećam da kreće neki talas novi, mladih ljudi i na više frontova, mislim... A to je neophodno i te veze... Mora da se poveže. Ja sam bio gost ovde, Boris Miljković, legendarni televizijski autor i pisac i sve nešto. I baš smo spominjali da je oni kad su se pojavili, oni kao tandem Bucko i Tucko, početkom 80-ih, i napravili sve one spotove koje si ti gledala od Niko kao ja, Majčik i sve ostalo, to je sve njihovo delo. I ja kažem, kako ste imali tu situaciju zapravo da vi kao mladi videoautori se pojavite u isto vreme kada i nova muzička, novovalna scena, on kaže, obično tako ide. Pa to je. Film, muzika, književnost,
sve to nekako ide kao jedan talas. Jeste, i meni je mnogo, nekako mi je baš značilo zato što sam videla da su svi ti ljudi sa koje, realno sa te scene ljudi, to Haligali i svi ti ljudi, mislim da nisu sad nešto od, ono, da čitaju, da su, da im je to kao, mislim, čitaju, ali mislim da im to nije, ali baš mi je super kako sam osjetila da stvarno svi podržavaju i da je to sad kao ovo što je izašla knjiga, nekako aktiviralo sve neke mlade ljude isto, da ih to zanima. Sigurno sam da ne bi pratili Ninovu nagradu, da se to, tako je, tako, mislim, je, tako je. Nekako mislim da se sad to proširilo i mislim da je to mnogo dobro. Mislim da je to što kažeš, neophodno je da se sve te umetnosti ovako spoje zajedno i da smo svi krenemo zajedno i da će da se desi neko probijanje. Neka promjena će se desiti, tako na bolje. Jer neophodno je. Jeste. Ništa, hvala ti što si deo tog talasa dobrih promjena. Hvala. Pozivamo ljude da čitaju ovaj tvoju knjigu, pozivamo i da gledaju filmove, pozivamo i da slušaju super muziku o kojoj smo pričali i pratite ovaj Nađu, Nađa će tek da bude nešto veliko. Hvala ti puno. Hvala mnogo, hvala tebi. Još samo malo i ustaću, odvešću te negde daleko. Prati moju senku, trgni si, pusti da te vrtog nosi. Trgni se, pusti da te vrtlog nosi. Sad neumoljivo kuca, a ti stojiš!